Možemo, a? Uvek. Koja nam je epizoda? 14. 14. Zvanična? Zvanična. A 15. Da. Dobro. Si ponao česnicu. Ja. Ko će da lomi, brad? Ko će da ima sreće cijele godine, da vidimo? Ko će da ima podcast cijele godine? Teška je konkurencija, brate. Radili smo 31. Ili radiš i danas ili... Pa ovo. E, u stvari radim večeras, da, da, da. Dobro, ali to dođe 6. na 7. Da, da. Da. Naravno. Znači, obojica smo tu, da. Na poslu. Dupla smena. Tako da. Dupla smena na poslu, dupla smena u podcastu. Duplo kolo. Duplo kolo. Duplo, duplo kolo. Duplo i opet ide u duplo. I opet ide duplo kolo. To je, ako sam ja dobro razumeo, zbog ovog kao dogovora FIBE i Evrolige, zbog prozora, pa je sad spojeno duplo kolo. Da. Koje, eto, na kraju... Dobro je što ti dogovori onda naprave još veće, ono, znaš, kao... Nije, bilo je ovako svakako pregusto i problematično. Onda, i onda smo se dogovorili da bude još gore. Još gore, bukvalno je. Ovo, svakako, ja verujem mi, brate, ne znam više, znači ja sam gledao u ova dva kola, u ovom duplom kolu nekoliko utakmica. Previše utakmica gledaš, ja više ne znam koje sam utakmice gledao, majke mi, znači stvarno postaje naporno, da. Ovaj, pričali smo o tome i ranije, ali... Četiri produžetka bilo u derbiju, a... U Real FC. Pa ne, ali mislim, ono, sve se pomešalo. A, pomešalo pa se, da, kao, da. Da bio dobar derbi, četiri produžetka četiri, si igrala. Da, kao naš. Tavares odigrao sjajno za Partizan, kao naš. On je bio ključni igrač, brate, da. Hoćemo da krenemo odmah, s obzirom da je duplo kolo bilo večitih, da je odigran derbi. Pričali smo kako da krenemo, da li ćemo da krenemo s derbijem ili sa ovim ostalim utakmicama. Moje mišljenje je da krenemo od ovih ostalih utakmica. Može. Iz prostog razloga, posebno što je utakmica Fenerbahče-Crvena zvezda jako bitna. Jest. Iz ugla derbija. Posebno za naše gledalce koji redovno prate i ono što smo pričali, gomilu stvari koje pričamo od početka emitovanja podcasta, neke stvari su se promenile, neke stvari je trener Sveropulo sada u mogućnosti da, kako da kažem, bude strpljiviji i mislim da su te stvari itekako uticale na obe te utakmice protiv Fenerbahča i protiv Partizana, tako da zbog toga bi krenuo. Krenut ćemo sa Partizan Asvel, pošto ta utakmica je bila onako, Partizan je izrutinirao ekipu Asvela i nema tu mnogo šta da se priča na toj utakmici. Ozbiljan pristup Partizana na tom meču, ono stalno pričamo, Asvel, Alba i tako ti timovi naprave ti problem i ako izgubiš utakmicu to je veći problem nego što je benefit ako dobiješ, odnosno više se priča o porazu nego o toj pobedi i generalno pravi pristup Partizana na svaku pokušaj prilagođavanja trenera Poceka, Partizan je imao odgovor, tako da bez većih problema su crno-beli dobili taj meč. Na startu je Poceko probao da brani Pantera sa Luvavuom, kao da kažemo, a to jedno veće telo je stavio na Pantera, međutim nema Asvel, čini mi se, nekog igrača koji u stanju da brani Kevina Pantera i onda je Panter tu vrlo dobro čitao situacije, svaki put kada bi u nekom skremblu Lee ostao na njemu ili u nekoj tranziciji ili u igri u ranom napadu, Panter je to odmah koristio, davao poene, uveo dobro Partizan u utakmicu, posle neki pokušaj drop odbrane, on je to isto lako rešavao, probao je onda kasnije Poceko da igra sa tri beka bez playa, igrali su Luvavu, Lighty i Edwin Jackson. Tu je Partizan malo imao jedan, dva napada problem da se prilagodi, ali posle su ušli u neki ritam i isto su to lagano izrešavali, dobro branili Lovernja na niskom postu, uslali udvajanja, tako da to su sve neke stvari koje su bile na početku utakmice koje je Partizan lako izrešavao i uveo se u utakmicu gde kasnije bez većih problema dobio da je trener Obradović imao priliku i da, kažemo, odmori neke nosioce. Što se na kraju nije ispostavilo za derbi, posle da je bio neki bitan faktor. Pa da, pa u principu meni to onako izgledalo više kao repriza utakmice Zvezda Asvel iz arene isto. Znači prosto od početka je ušao Partizan u dobar ritam, a čudna neka energija Asvela isto, mislim, onako prosto i od strane trenera Poceka, mislim, znamo da u posljednje vreme je završeno definitivno, je li sklonjen ili je, juče sam video kao da jeste, ali... Pa to se dugo piče, taj kao svaki drugi dan, da, svaki drugi dan piše kao da je završeno, onda on čovjek se pojavi na klupi na utakmici i tako već, jednu nedlju ili dve nedlje otprilike u posljednje vreme se stalno to provlači. Da, i što je sad najinteresantnije od svega, po nekim informacijama koje sam ja dobio, zapravo su u Asvelu shvatili, negde su priznali sebi da je loša selekcija na kraju da. Definitivni problem i da će na kraju trener da plati ceh. Trener je uspeo da ih razmrda, inicijalno, zabeležili su neke pobede, ovo i sad su Žalgiris dobili, ali definitivno su shvatili, ok, kao ova sezona ide niz vodu i neće da plaćaju kao ozbiljnije trenersko ime, ne mogu da izmene ceo tim i kao eto, trener će stradati u toj celoj priči, pa od sledeće godine
koga će, da će uspeti Vansana Kolea, ili će Fotua, ili će ovog, ili će onog, to je pravo pitanje, ali jasno je da su ove sezone shvatili da, da je cijela ta selekcija bila loša. Da. Ali meni tu sad nije jasno, ako neće da plaćaju ovaj, ozbiljno trenersko ime, mislim, oni svako će morati da plate po ceka za ovu sezonu, je li tako? Pa da. I što ga onda sklanjaš? Mislim, pa ne znam, ali ti si dobro primetio, da. Znači oni su uspeli da isisaju po ceku energiju. Ne, ali to je nešto nevjerovatno, mislim, ja... Ja nikad po ceka nisam da sedio onako sam, depresivno na kupu cijelu tegnu. Upravo to, mi smo imali ono epizodu gde smo pričali o po ceku baš dosta, ovaj, gde si ti i ja smo iznali neko svoje mišljenje o njemu i opet pričali smo o tome da je veliko pitanje kad bude prošao vreći vremenski period kako će to da funkcioniše sa Asvelom, ali ono što možemo da konstatujemo kroz čitavu njegovu karijeru, da li bila igračka, da li trenerska, čovjek je ono, mislim, takva količina energije, takav intenzitet, ono, izbijaju mu iz očiju varnice, ono, mislim, kao Cyclops iz X-mena. Njegov nadimak, Lamoska atomika, ono, atomska pa muva, sve mislim, govori. I, ovaj, i onda doživiš da, da vidiš čoveka, ono, bukvalno, ja nešto ga mnogo, pričali smo već o tome, nemam neke pretrane simpatije prema njemu, ali meni je bilo žao da ga vidim onako, ono, prosto da, ono, vidiš trenera koji sedi na klupi. Klasičan depresivo La Korunja, klasičan, ono. Znači, prosto mi je nesvojstveno i onda, ovaj, verujem da ta energija, prosto vidi se da nešto ne funkcioniše u klubu i onda su opet uspeli da, da izvuku pobedu protiv Žalgirisa, znači onako jedna potpuno, potpuno nedostatak koncepcije od početka pa do kraja i onda sad, ako već je takva situacija, ako već imaš trenera, zašto ne bi izgurao sezonu do kraja, to, to mi tek nije jasno, jer je on izvukao maksimum iz ove ekipe Asvela, to je to, oni su tako sklopili roster, pričali smo već o tome da tu ima kvaliteta. Sad će kao ide Sean Thomas da dođe, da, navodno. Da, video sam i to. Ima kvaliteta nekog, individualnog, ali svi zajedno nekako prosto ovaj, nisu dovoljno sposobni da na evroligaškom nivou nose sad, ne znam, nija ovaj, kakve rezultate. To što smo pričali isto i za Žalgiris, mislim. Oni su na kraju opet promenili pa su doveli Trinkjerija umjesto Maksvitisa, a nisam siguran da će im ni to doneti. Evo, izgubili su sada od Asvela. Nije prošlo puno vremena od kada je došao trener Trinkjeri, ali tu opet dolazi do tog problema kojem smo već pričali, to je da jednostavno ljudi potpuno nerealno procenjuju svoje mogućnosti i ulaze u sezonu i sad ti imaš 18 klubova i svako misli da je to to, kao da treba da bude u top 10, u top 8, a kad pogledaš realno u odnosu na druge rostere, to nije baš tako. I onda ovaj, izgubiš to malo kontinuiteta, taj kvalitet koji se stvara kroz kontinuitet i kroz poznavanje sistema, da bi napravio neki trenutni plus, trenutni boom, koji te opet dugoročno uvede u problem. Tako da ne znam zašto ne bi izgurali sezonu sa pocekom, ali pretpostavljam da je to već završena priča. Ta situacija je sad veoma bitna iz ugla Crvene zvezde koja gostuje da. Na startu ovog drugog duplo kola, gostuje prvo Asvelu i što je problem za Crvenu zvezdu sad ove povrede Topića pre svega. To je ogromno. Bolomboj izgleda dobro prošao, tako da koliko sam shvatio iz ovih vesti iz medija, on bi trebalo da putuje da će biti na raspolaganju. Ali iz ugla, da kažemo, duplo kola, sa ovom malo skraćenijom rotacijom Crvene zvezde, ta utakmica sa Asvelom može da bude veliki izazov, energetski gledano. Jeste, mislim, zato što je Asvel potpuno nepoznalica. Mislim, da, oni su, da kažemo, ako gledamo te ekipe koje su pri dnu, recimo u odnosu na Albu, Alba je ekipa koju manje više zna šta možeš da očekuješ, pričali smo već o tome kad su igrali protiv Partizana i protiv Zvezde, a Asvel je ekipa koja se prosto jednog dana pojavi spremna, drugog dana se pojavi kao materi. Znači, i onda... Oni su bili na jednu loptu da dobiju Real. Da. Na jednu loptu dobiju Real. Da, zato i kažem. Evo sad su dobili Žalgiris, opet ni to nije naivan nije ovaj skalp. Posebno način, razlika s kojom su dobili Žalgiris. Da. I sad ti, a kako su igrali utakmicu protiv Partizana? Znači, ti bukvalno to roko dva dana, dva potpuno različita lica i ti nemaš nikakvu predstavu šta možeš da očekuješ od njih, pogotovo ako još plus se desi definitivno ta promjena trenera između ovaj, te dve utakmice, ti ideš tamo i ne znaš šta da očekuješ od njih. Teško je spremati ekipu za takve utakmice. Da, trener Poceko imao tu, ne znam da si čuo Obradovićevu izjavu gde je ishvalio Poceka, gde je otprilike da. Rekao neke one stvari koje smo mi pričali za Poceka i u celoj ovoj nekoj situaciji za Poceka meni delovalo da njemu to znači. Jest, i onda rekao ono, malta ne polu na ivici suza, da je, na ivici suza kao da je bio, znaš, koliko mu to značilo.
Ovaj, tako da sad vidjet ćemo zaista kakva je ta situacija. Što se tiče te utakmice, posao on pokušavaju sa nekim small ballom na kraju, da. Gdje je uspeo malo da, da smanji razliku. Sa Scottom pre svega. Da, sa Scottom. Scott, Partizan je probao opet neke druge varijante s Kaminskim na 4 i tu je Scott napravio neke probleme. Ovaj, i ekipa Asvela je uspela rezultatski da, da se onako smanji tu, taj poraz, da to izgleda malo drugačije. Ali ovaj, eto, manje više to što se te utakmice tiče. Kažem, mislim, prosto baš je bila dominacija Partizana. Dominacija Partizana, dobra pristup Partizana i dobra prilagođavanja na svaki pokušaj bilo kakve promene. Je. Asvela koji nije, nema mnogo mogućnosti za bilo kakve promene, ali one 3-4 stvari koje su probali da urade, jednostavno Partizan se vrlo brzo prilagođavao, bili su spremni na sve varijante i jednostavno nisu dozvolili Asvelu bilo šta da, da napravi na toj utakmici. I plus taj nedostatak energije kod Podseka, prosto neko on je pustio utakmicu do kraja da to ide svojim tokom. Ovaj, a to što si rekao... Plus nije igra Dekolona, to je utakmica, da, to ne zaboravimo. Kako ne, to je znači, meni ogroman hendikep za njih. Meni je to Asvel toliko ove zone čudan da sam ja fazom posle utakmice tek skontao da Dekolona nije igrao. Znaš ono, nisam ni primetio. Pa zato što u nekoj utakmici će da bude glavno, neko neće da se primeti jer prosto ekipa na momente su stvarno delovali onako potpuno izgubljeno i onda su opet pri kraju se vratili u ritam, pre svega šutevima. Scotta jako teško braniti njega, mislim, na ovom nivou kada počne da pogađa. Ali to što si rekao za, za pohvalu trenera Obradovića i da li, i koliko to znači po ceku, znači sigurno. I, ovaj, i jako je teško raditi ovaj posao generalno, a posebno je teško raditi ga kad znaš da ti negde visi mač nad glavom u svakom trenutku, a ti treba da budeš lider, a ti treba da preneseš neko samopouzdanje, energiju, a svi znaju oko tebe da si već polo bivši. A i treća stvar, kad si potpuno drugačiji od svih ostalih. A, uf, to je, da. To je jako interesantno, ono, kad imaš trenera koji ima jednu vrstu energije, kad ga spojiš sa ekipom koja ima potpuno drugu vrstu energije, to je toliko vremena treba, a naravno treba, boga mi, i promjena u kadru da bi se to negde usput iznivelisalo. I zato mislim da je jako bitno da ti kad uopšte dovodiš trenera, znači ti si doveo, na kraju je ispalo da si ti doveo Podseka kao neki gimik, ono, znaš, kao prosto da ti malo digne ekipu bez ikakvog obzira prema, pre svega, Podseku i prema toj ekipi, jer ne možeš ti da trošiš ljude na taj način, znaš, ako si doveo trenera i moraš da veruješ u njegovu energiju, barem tu celu sezonu, ako ništa drugo, jer onda ćeš da izgubiš, u čemu je problem? Ti ćeš onda da ubiješ njemu kao što si mu ubio tu energiju, a što je u stvari njegov glavni kvalitet, nećeš dobiti onda ni jedno ni drugo od dva sveta. Upravo tako. Utakmica Fenerbahče Crvena zvezda je jedan od onih pokazatelja, znači kažem, naši redovni gledaoci su mogli na toj utakmici, a poslije na derbiju, da vide sve ono što, što pričamo od početka sezone. Dolaskom Nikole Topića i Gillespija, koji na toj utakmici nije imao neku veliku ulogu, Crvena zvezda, ono što, što smo pominjali, gde trener Sveropoulos često u protiv određene vrste rivala mora non stop da krpi tamo gde curi. I... ako uspe to da zakrpi, Zvezda ima dobar rezultat. Ako ne uspe, ako non stop negde pušta, ovaj, onda je problem. Dolaskom Topića i Gillespija, prvo za Topića u odnosu na Šabaza Napiera, jedno telo potpuno drugačije, gde protivnik ima manje prostora da targetira spoljnu liniju Crvene zvezde. Samim tim veća mogućnost da drugi igrači igraju na više pozicije, što smo videli recimo Giedraitisa na poziciji 4, što ranije nije bio slučaj. Treća stvar, dolaskom Gillespija, veća mogućnost preuzimanja i sve ostalo, veća mogućnost da se neke druge stvari sakriju u odbrani i dve bitne stvari koje ističemo od početka sezone, to su bili nedostaci Lazića i Hange. Iz dva razloga. Prvo, mogućnost odbrane i sve ostalo. Lazić, koji radi dosta dobar posao na sviču, kako god, bilo da ga odbrani, bilo da napravi faul. Jednostavno, Motli je potpuno izbačen iz ritma, bio na ovoj utakmici i dobrom odbranom nakon preuzimanja i generalno Lazić je dosta dobro pravio faulove na toj utakmici, koliko to nekom čudno zvučalo, jednostavno Motli nije mogao da uhvati ritam, je ili ne dobije loptu ili ako je dobije fauliranje. Pa isto i protiv Partizana, to isto radi. Da, zato i kažem, vrlo bitno je da pričamo o ovome iz ugla utakmice protiv Partizana, pa zato ovo sad sve naglašavam. A druga stvar, kada je Hanga u pitanju, mnogo bitan trenutak utakmice je bio, jer je, po mom mišljenju, Fener od starta preuzimao na Topiću. Nije sve preuzimao, preuzimali su na Topiću, čini mi se nekim momentima na Teodosiću. Međutim, u drugom poluvremenu Zvezda izašla sa Hangom kao primarnim kreatorom, gde naravno nisu preuzimali. Zvezda tu našla prostor, odakle može da nešto iskreira i Hanga odradio sjajan posao tu u toj fazi utakmice. Iako je Fener tu otišao u jednom momentu na 10-11 razlike, ali Zvezda negde tu našla svoj ritam, a onda kad je Teodosić ušao,
uspio da razigra ekipu, uspio da nađe neku igru u tranziciji i nekoliko stvari, to ćemo posle da istaknemo za neke mlade playmakere, kako je Teodosić par puta manipulisao odbranom preuzimanja. Znači, ono je bukvalno za mlade playmakere da uzmu ta dva, tri, te dve, tri situacije da gledaju i da uče. Tako da, ovo, eto, to su neka moja prva razmišljanja o toj utakmici. Ovo, ne znam kako si ti video te detalje. Pa, ono što je pre svega jako bitno i posle to i prebacilo na utakmicu s Partizanom je pre svega što je Zvezda uspela da pobedi. Znači, mi pričamo od početka sezone koliko trener Sferopulos od trenutka kada je došao radi dobar posao i koliko izlači maksimum iz prosto situacije koju ima. I sad, u ovoj utakmici sa Fenerbahčom se desilo da je u tim prelomnim trenucima, ono što smo pričali stalno, da Zvezda u tim trenucima nekako desi se neki kiks, desi se nešto zbog čega na kraju odu kući poraženi i onda se sve ono pozitivno što se dešavalo i sve pozitivne stvari koje uradio i trener i cela ekipa, igrače, naravno, nekako izađe iz utakmice sa prosto osjećajem da to nije bilo to do kraja, a ovde su uzeli jedan baš onako ozbiljan skalp, to je prvi poraz Fenerbahče na domaćem terenu. Na domaćem terenu, da. I koji je bio isto u izuzetnoj seriji od kada je došao trener Skevičius. Tako je. Što je sve jako bitno. Da, i teo sam jednu stvar da kažem. Na konto ovoga svega što smo pričali malo pre, prvi put je Crvena zvezda imala mogućnost i prostor da veruje svom planu do kraja, da bude strpljiva i egzekucija tog plana je bila sjajna. Ali nekako prvi put se videlo to strpljenje. Da. Bez žurbe, bez nervoze, kao pratimo plan, pratimo dogovor, imamo sada, kako bi se reklo, ono, personal koji može da isprati taj plan do kraja i to neko strpljenje je dalo rezultat do kraja. Jest. I tu je prosto nemoguće da se priča o toj utakmici, pa i utakmici s Partizanom, bez pominjanja tih kadrovskih promjena koje su razjasnile nekako sliku, jel? Prosto i odlazak Simonovića u Bešiktaš je plus za Zvezdu u tom kontekstu što ti sada više nemaš igrača tu koji je tu ni tamo ni vamo. Trener je pokušavao stvarno mnogo puta i da mu da minuti da ga živi, on se jednostavno nije snašao u ovom trenutku, to će možda biti drugačije u budućnosti pošto je za sada to još uvijek samo pozajmica, ali dobio si taj moment gde sada sa dolaskom Gillespija i sa tim promenama imaš jasniju sliku koja je čija uloga. To što je recimo Gedreitis igrao na 4, opet negde malo iznuđeno time što nije tu Mitrović. Ali opet jedno rešenje koje je vrlo interesantno i Zvezda je pogotovo u četvrtoj četvrtini sa tom nižom petorkom napravila ogromne probleme Fenerbahčeu. Zašto? Zato što ti si već pomenuo Hangu i Lazića i tu se nalazi ključ upravo u tome, jer ti sa njima dvojicom, osim što imaš izuzetnu takmičarsku inteligenciju, osim što imaš čvrstinu, imaš igrače koji jednostavno znaju na terenu da rade ono što treba ekipi u tom trenutku i plus imaš taj napadački moment Lazića na početku četvrte četvrtine, jer onda i kada se i on otvori na taj način, prosto ekipa cela se uzdiže. Hanga je tu ključan igrač zato što je igrač koji igra u vrhunskim klubovima na vrhunskom nivou celu svoju karijeru i pričali smo još kada su krenuli problemi s povredama, koliko on može da, koliko je to veliki hendikep za Zvezdu i to se pokazuje u ovim utakmicama. Znači, on prosto nije igrač koji će praviti neki statistički učinak konstantno, ali njegovo prisustvo na terenu, da li kao prenosilac lopte kako bi rasteretio Zvezdine playmakere, da li kao čak nije bio ni prenosilac, nego bio kreator da, baš. Da. Jer on ima tu sposobnost. Ne može on na ne znam koliko visokom nivou da kreira, ali ti daje od svega pomalo tačno ono što ti treba kako bi mogao u određenim trenucima taktički da rasteretiš druge igrače i da napraviš sebi bolju poziciju. Sve to što si rekao, to je sve tako, apsolutno. I sad taj dolazak Topića, pre svega, to su stvari koje teško mogu da se kvantifikuju, da se izmere, ali energija koju donosi ta vrsta promene i pre svega njegovo samopouzdanje i sigurnost na terenu. Znači, u obe utakmice protiv Fenerbahče i protiv Partizana, to nije delovalo kao ono što smo pričali često za mlade igrače, kao ono milostinja ili način da ga sad motivišeš, ubediš. On na terenu potpuno legitimno izgleda kao evroligaški igrač. Bilo je recimo par situacija na kraju utakmice. To mi se jako dopalo što ga je ponovo bio vratio trener Sferopulos pri kraju kad je bilo, pa prosto nije bilo gusto jer je Zvezda uspjela da održi tih desetak razlike, ali je bio onaj neki nalet Fenerbahča pa su ušli u pressing zonski, pa je pogodio Wilbekin one teške šuteve. Prosto ta smirenost i ta koncentracija koju prikazuje Topić u tim trenucima na pressingu, a bilo je toga i protiv Partizana u određenim situacijama u pozicionom napadu,
to je kvalitet koji ne možeš da naučiš igrača. Znači ti možeš da ga naučiš svašta, ali da u tim trenucima on bude potpuno hladnokrvan i ti si pričao o tome, o toj njegovoj specifičnoj energiji koja onako na momente deluje, ne mogu kažem odsutno, ali deluje kao ovaj, da je... Ali s nevjerovatnim instinktom. Da, on da, ti deluje da odsuta, a samo ti priđe s leđa i lapi ti loptus. A on je sve samo ne odsutan, nego je prosto tako onako držanje na terenu, a u stvari je to sve jedna vrsta hladnokrvnosti pa to ono i koncentracije. Pa to što sam ti ja pričao i za njegovog oca kad sam ga pitao. Znaš, on ti deluje ono kao da je ono celu utakmicu nema, a kaže ja to sve u sebi preživljam. Upravo to. Duplo teže, da je pod stresom, znaš. Tako, iako su ono pozicijono potpuno različiti, mislim da je taj dar nasledio od oca i to je stvarno lepo je videti igrača u tim godinama koji na tom nivou košarke nema nikakav problem da se prilagodi u trenutku ili da prepozna ili da pročita situacije. Fener je doveden u situaciju bukvalno da zavisi od šuta za tri poena na toj utakmici. Jeste. I dok su pogađali, imali su onu razliku, kad su prestali da pogađaju, su ušli takvu nervozu. Tako to je ključ. Tako su počeli da, a to kažem vrlo bitno jer je u istu tu zamku upao i Partizan dva dana kasnije i to ćemo kasnije izanalizirati. Tako da je Fener bukvalno bio bez rešenja i zato kažem ove stvari na preuzimanju koje je odradio Lazić pre svega su veoma, veoma bitne Kako? Stvari jer Motli je totalno bio izbačen iz utakmice na taj način i sad opet znam da će nekome čudno to zvučati, ali ti faulovi, to iskustvo kad znaš da napraviš pametan faul, da nisu bacanja ili da ga isečeš da ne možeš da uhvati ritam, to su stvari koje prave razliku. Mi smo pomenuli to kao problem Partizana u utakmici protiv Virtusa, gde Šengeliju i Dunstona par puta nisu faulirali, a i sada je bilo par situacija na derbiju gde Naneli nije stigao recimo da faulira Gillespie, ako je loš izvođač slobodnih bacanja, i umesto da budu dva bacanja, to su bili laki poeni i bilo je par takvih situacija. I to su ti neki detalji koji često naprave razliku i Crvena zvezda to sjajno odradila u meču protiv Fenerbahčea. Teodosić. Situacije, Fener preuzima na pick and rollu, Teodosić već pokušava da nametne to kad je Hanga izašao u trećoj četvrtini, Teodosić kreće da ubrzava ritam, ti uglovi, on se zaleće, menja ritam, pun sprint, Motli ne može da stigne tu odmah da preuzme, Teodosić uđe duboko, onda vrati rolling nazad, dok se Motli odredio prema svom igraču koga čuva da li ide preuzimanje, ne ide preuzimanje, Teodosić je već otišao na drugi blok, Motli, ničija teritorija, znači, eto, ne znam sad koji minut nisam to zapisao, ali mlađi igrači, mlađi, ne nužno playmakeri, ali mlađi igrači te dve situacije treba da pogledaju kakva je to manipulacija odbranom od pick and rolla, znači, bukvalno to ono, knjiga, bukvalno. I tu je sad važno istaći da se konačno korišćenje Teodosića približava onome kako treba da bude. Znači, ne da igra, ne znam, 27, 8, 30 minuta, ne da on mora non stop da vuči, da kreira, nego kao što je korišćen protiv Fenerbahča i Partizana, da ovi ostali mlađi igrači vuku taj deo, a da on ulazi u trenucima i prosto da kažemo rešava situacije, utakmice, da donosi taj ekstra kvalitet tog čitanja, koji stvarno je, mislim, on je, to je nešto neverovatno. Znači, bukvalno ne postoji situacija na terenu koju on u trenutku ne pročita, da li je to switch, da li je to iskakanje, da li je to pomoć sa prosto u svakom trenutku kad ti kao protivnik pokušaš sa svičom, on zna to da reši. Pokušaš sa iskakanjem, on to zna da reši. Kad god rotaciju već unapred pripremiš, ono kao onog low mana iz kornera da izađe na pik na vreme, on odmah gađa pas u korner igrača sa kog si ti pomagao. To je nešto neverovatno. Bila je ona jedna situacija na derbi, ali to mi ćemo posle isto, ovaj, isto za Gillespieva, ono zakucavanje. Ovo s tim što je mi za Partizan tu sa 45 trebao da bumpuje, a nije bumpovao Smith. Proći ćemo, ima tu par situacija, pogotovo ti rolovi Gillespieva su bili jako bitni i u kontekstu Zvezdine igre i u kontekstu toga ko je odgovoran u Partizanu za to. Gde je bilo dosta propusta i ovaj, na kraju se to izdešavalo šta se izdešavalo. Šta još možemo da pomenemo sa te utakmice protiv Fenerbahča? Mislim smo dosta toga tih nekih stvari bitnih rekli iz ugla derbija da pripremimo priču za derbi. Znači ta neka mirnoća, egzekucija plana koja je u potpunosti kasnije prenete na utakmicu protiv Partizana gde ti u jednom trenutku nisi video. Iako, da se ne lažemo, Crvena zvezda u drugom poluvremenu protiv Partizana nije sad bilo u nekom vrhunskom ritmu, ali da. Nije uspeli bilo... Uspeli su da održe, da. Nijednom trenutku ti nisi imao nikakvu paniku, niti si vidio neku, ne znam ja, na terenu neku nervozu ili nešto treće, što je nekako bukvalno prenato s utakmice protiv Fenerbahča. To je zato što su trenutno... pronašli recept da iskombinuju agresivnost i iskustvo. Znači da taj element svoj koji je stvarno prednost, oni imaju dosta iskusnih igrača koji su na vrhunskom nivou igrali evroligašku košarku,
a što im je donekle bio problem zbog nedostatka atleticizma, sad su otprilike našli neki balans, pogotovo što imaju sada, tu je Gillespie jako važan igrač, ne toliko zbog ovih poena koje je dao Partizanu, jer je to bilo sad, pa ko zna kad, taj broj poena, nego pre svega zbog energije, zbog mogućnosti da preuzima i zbog skoka. I onda sada ti više ne moraš, kada menjaš Bolonboja, tebi više ne ulazi kao zamena koja mora da uđe Tobi, nego ćeš biti u mogućnosti da u utakmici u kojoj ti treba ono što Tobi može da pruži, možeš da ga staviš da igra, protiv Partizana si procenio ti ne treba, ne igra, čovjek ne uđe u igru i to je to. A imaš znači, kombinaciju dva atletski dobra centra, gde je Bolonboj, da kažemo, više ima i ovaj malo širi repertoar nego što ima Gillespie, ali imaš fizički dobrog igrača koji može da preuzima, koji može da bude na skoku i onda si ti u mogućnosti tu da kombinuješ, što rasterećuje dodatno ove spoljne igrače o kojima smo pričali ranije, da prosto defanzivno nisu na tom nivou i da im treba veća sigurnost od strane ovih, kako da kažemo, libera, mislim, na kraju kraja. Da, da. Partija Bolonboja isto, to ne smemo da zaboravimo. Mislim, mi smo, već smo pričali o tome, odmah smo notirali kad je krenula ta promena načina na koji igra Bolonboja i sve to, da se ne ponavljamo, kažem, naši redovni gledalci to znaju šta smo sve pominjali, ali hoću da napravim jednu paralelu, da ovo već ko zna koji centar koji dolazi u Crvenu zvezdu, koji je u nekim prethodnim klubovima bio, ne znam, tipa Cirbes koji u Bambergu isključivo igrao kroz pick and roll i kroz neke katove i praćenje situacija, gde je postao onako dominantan igrač blizu koša. Kuzmić koji isto to odradio, sve to bilo u eri trenera Radonjića. Evo sad imamo i primjer, ne znam sad da nekog nisam propustio još od tih igrača koji su značajno napredili svoju igru, pričamo o centrima konkretno. Evo ga Bolonboj sada iz neke uloge igrača, ono, podrške, odnosno role playera, do ovog trenutka gde počinje detalj po detalj da uvodi u svoju igru, do toga da on sad postaje jedna opcija blizu koša da koja igra. Znaš, i to je stvar koja ne smije se zanemari. E sad, zašto je to tako? A tu bih se nadovezao na konferenciju za štampu trenera Obradovića posle derbija, gde je pomenuo učinak Gillespie-a kroz spoljne igrače koji su mu omogućili taj učinak. Tako je. A naše podneblje, znači naše, da kažemo, jel, tržište ili naši klubovi, su izuzetno podobni za igrače tog tipa i da pomenemo se o Michael Odjo, isto imao u Zvezdi dosta bolje partije nego što je pre toga pružao. Razlog zbog čega se to dešava je što imaš jednu kulturu košarke i način na koji se košarka igra, gde centri nisu primarno samo roleri celog svog života, nego i imaš tu vrstu pismenosti da ćeš da pronađeš igrača. Prvo, imamo situaciju evo i sa Gillespie-om protiv Partizana, iako je on klasičan role igrač, on je pronađen nekoliko puta na tom rolu i samim tim on sa drugačijom energijom i intenzitetom ide na taj rol. Mm-hmm. Imamo Lesora iz Partizana kao primer. Znači, taj tip igrača, atletski dominantnih centara, uvek dobro prođu u našim klubovima, jer jednostavno kultura košarke, sistem igranja na kojem insistiraju treneri, omogućava njima da te kvalitete u potpunosti iskoriste, što onda njima daje dodatnu motivaciju da drugačije prosto se odnose i ponašaju. Plus, uloga je takva, Partizan je recimo konkretno uvek imao dominantne petice u eri trenera Vujoševića i kasnije, ali su praktično dovođeni za tu ulogu da igraju blizu koša, i obično takav profil centara i dovođen. I manje više su svi imali takvu produkciju, znaš. Tako da, ovo mi je bilo interesantno, ovih par primera, yes. Jer Cirbes, zaista ga sećam iz Bamberga, prenosio sam brojne utakmice, bukvalno na jedan i po način je igrao. Jest. Mislim, to dolazi... je stvarno do trenera Radonjića. Pa da, jer je on... Znaš, to je ta uloga koju našim klubima dobiju, jer naši dobiju klubi... loptu isto. Dobiju loptu, naši klubovi su zavisni uvijek bili od igre centara i naši treneri su uvijek tražili način kako da svoje centre, jer da se ne lažemo, Cirbes je imao telo koje iziskuje to da igra pod košem, a ne da bude pick and roll centar non stop. Jest. Tako da, to smo ti ja pričali tih godina tada, koliko ti neki igrači dobro igraju u našim klubovima ovde. Znaš, zato što uloga se njima... I zbog stila igre koje igraju u našim klubovima. Pa celokupna njihova percepcija košarke se promeni. Ti kao igrač koji celog života je, da kažemo, gore, izlaziš non stop da praviš pikove i od koliko pikova napraviš na utakmici, koliko puta loptu dobiješ. Tebi je doživljaj košarke to. Tebi odjednom, kada iz toga što celog života prolaziš, dođeš u situaciju da ti spuste na post, pa te pronađu na rolu,
ti jednostavno odjednom prosto zavoliš igru više nego što si volao ranije. Zvuči glupo, ali je tako. I posebno treneri koji vole da igraju preko posta, pa recimo imaš i taj momenat, Noko je, samo su se kratko su se oni ostvarili u saradnji Radonjić i Noko. Noko je isto, tek recimo, na kraju, kod njega, da. Beše finale play-offa je bilo Noko kad... Noko je isto otvorio, znaš, počeo da igra isto i on sa posta, imao vrlo, vrlo dobar kraj sezone. Iako je on isto igrač koji, da kažemo, ono, klasičan čuvar obruča i roller. Tako da, ali glavna poenta je u tome što jednostavno imaš okruženje, imaš tu vrstu tradicije, kulture, košarkaške pismenosti, da su i centri ljudi. Znaš, ono, kao da. I golmani su ljudi. Da, da. Tako isto. Kod nas, znaš, ono, centri su ljudi i treba i njima po neki put loptu da dodaš. Samo su sad i ostala ova nova niska krila. Da. Znači, niska krila, ta uloga, ono, konstantno propitujem ono igrače, znaš, uloga niske krila se toliko promenila u današnjoj košarci da su svedeni na neke minimalne uloge i to mi onako na malo... Na čoškarenje. Da. Svedeni su na čoškarenje. Na 3 and D ako imaš tu opciju. I ne znaju šta su. Da. I ne znaju da li su 2 ili su 4. Da, da. Jer su stalno tu između i sve zavisi, ono, pogotovo što ti imaš često ekipe koje igraju i sa 2 playa, sa, ono, sa ti si tu handlera. Negde između i ti neminovno se spuštaš na 4, hteo ne hteo. Tako je. I tako da, eto. To je još jedna pozicija koja je ostala onako malo da se... Rešit ćemo i to. Derbi. Pobjeda Crvene zvezde, na kraju i ubedljiva, i celo to neko celokupno izdanje, totalno za mnoge možda neočekivano. Međutim, utakmica išla tako da Partizanov ulazak u utakmicu je bio potpuno drugačiji, odnosno recimo na utakmicu sa Asvelom, ne u smislu kvaliteta protivnika, nego... koncentracija i ta prilagođavanja u meču protiv Asvela su bila jedno, u utakmici protiv Crvene zvezde drugo. Sad, dosta je nekih komentara ovamo, namo, ne verujem da tu bilo kakvih iznenađenja bilo, niti sada je Partizan mogao da bude iznenađen preuzimanjem Crvene zvezde koja je to radila i na prethodnim derbijima, i radila je protiv Fenerbahča i sve ostalo. Jednostavno, ulazak u utakmicu Partizana i konkretno određenih igrača je bio takav da jednostavno energija Partizanova na tu utakmici je bila vrlo diskutabilna, koja je dovela, po mom mišljenju, do kasnije svih ovih određenih problema, dala neko samopouzdanje Crvene zvezdi, ono, kako ono kažu, za dalji rad, ono, znaš, kad kažu, kao satisfakcija za dalji rad. I moj utisak je bio da je Crvena zvezda proigrala u potpunosti tek negde poslednja 3 minuta prve četvrtine. Napadački gledao nije Zvezda počela utakmicu nešto sad, ono, da kaže da sve funkcionisalo. Međutim, onaj segment igre koji ja stalno pominjem, da je DNK Crvene zvezde, od kad pratim košarku, svaka ekipa Crvene zvezde imala to, ofanzivni skok i te neke lopte, ne nužno samo ni ofanzivni skok, nego one neke lopte koje su ničije, koje Crvena zvezda pokupi i iz tih situacija daju trojke uglavnom. Toga nije bilo na početku sezone, mi smo notirali jedan period sezone kada je to polako počela Crvena zvezda da pronalazi i sada na derbiju to bio dobar pokazatelj, jer Crvena zvezda je tu napravila ključnu razliku. 4 trojke su bile, ako se ne varam, sve 4 nakon ofanzivnih skokova i nekih išačkanih lopti koje nisu čak ni bile ofanzivni skokovi, nego Maltan ih je polu osvojio Partizan, izbijena lopta, osvojena lopta, pap trojka, Kanga je pogodio one dve, od čega onu jednu od tablu. Tu je Kaboklo meni imao dosta problema i na oba kraja parketa, iako statistički možda to tako ne deluje, međutim, na startu utakmice on nije uspeo protiv preuzimanja da imao na neke dve situacije gde Lazić napravio faulove i sve, ali generalno nije ostvario neku čvrstu poziciju dole da spoljni igrači mogu da spuste i Partizan je tu ušao napadački u nesigurnost. S druge strane, njemu su pokupili par tih lopti preko glave iz kojih su došle trojke i to je onaj trenutak koji stalno pominjemo, kada ekipa zada udarac da vidimo kako reaguje ovaj drugi tim. Partizan je tu loše odreagovao, Zvezda se podigla u tom momentu i od tog trenutka, to je recimo 3 minuta pre kraja prve četvrtine, od tog trenutka utakmica kreće da ide, da kažemo, na Zvezdinu vodenicu u Zvezdinom smeru. Pre nego što krenemo u te detalje hronološki da analiziramo šta se tačno dešavalo, moramo da pogodimo tu suštinu. A suština je upravo u tome što si rekao, da kada ekipa uđe u utakmicu sa nedostatkom agresivnosti, sa nedostatkom koncentracije, to se onda prolama kroz sve taktičke elemente. Znači, ljudi se često, pogotovo u današnjoj eri, gde su svi onako postali analitičari, gde se dosta gledaju akcije i realizacije i ko je gde napravio grešku, po znacima navodnika, ako uopšte možemo o tome da pričamo, nikad do kraja ne možemo da znamo šta je tačno hteo
trener ovaj, da uradi ta ekipa. Ti kada u startu uđeš u utakmicu sa nedovoljnom koncentracijom, sa nedovoljnim intenzitetom pre svega, upravo što je to bio ogroman problem Partizana, tebi svaki taktički element onda kasni. Tebi svaka realizacija, svaka egzekucija plana kasni za pola sekunde, za sekund. Pritom protiv sebe imaš protivnika koji je bio ekstremno nabrijan, ekstremno koncentrisan i znali su kako da naprave tu egzekuciju plana. Znači, svako ima dobar plan. Ono, pričali smo, ona čuvena Tysonova izjava. Svako ima plan dok ga ne udariš. Ne postoji trener na tom nivou koji nema dobar plan pre početka utakmice. Tako je. Niti postoji mogućnost da je neki od trenera bio iznenađen nečime. Tako je, ne postoji. Ali šta postoji? Čak i na tom nivou košarke postoji jednostavno taj trenutak gde igrač ili u ovom slučaju Partizana više igrača uđe u utakmicu nedovoljno koncentrisano i sa nedovoljnim intenzitetom. I onda kada ti tako uđeš u ovakvu vrstu utakmice kakva je bila derbi, ti non stop praviš sitne greške, dekoncentracije, ne izboriš se za poziciju na vreme, ovo što si pominjao za Kabokla, to je apsolutno stoji. U tim trenucima kao napravi Lazić faul, kao neka prednost. Međutim, taj faul je, ne mogu kažem planiran, ali to je faul koji u tom trenutku Zvezdi ne donosi nikakav minus, a šta se dešava? Dešava se da ti šalješ poruku. Pričali smo o tome ranije, sa tom čvrstinom faula, sa tom izborenom pozicijom, sa tim jakim kontaktom na kojem je inicirao Lazić kada je preuzimao dole Kabokla, jednostavno Kabokla nije bio spreman na fizikalnost ove utakmice. Tako je, i to je to. I oni posljedimo od starta poruku, u smislu neće ti biti lako ovde dole. I prosto on posle sve što je davao, i on je, mislim, imao najveći indeks na kraju ekipi Partizana, ako je to uopšte bitno nekome. Bitno ali, je samo fantasy igračima. Ja ne znam kome to može... I agentima, da. A ovo ostalo, mislim da... Nije, apsolutno nije doneo tu vrstu učinka koje je trebalo Partizanu dole. I sad možemo o tome da pričamo da... Sad je Zvezda ušla više u varijantu da preuzima, jer imaju tu mogućnost da njihovi centri preuzimaju pre svega i imaju te bekove i krila koji mogu to da ostvare prednost. Možemo pričamo o tome koliko u stvari centara danas, a pričali smo o Kaboklu, njegovom razvojnom putu, da on nije centar, nego je on u kasnijoj ovoj fazi karijere došao u tu poziciju, koliko njih u stvari nemaju tu tehničku mogućnost, znači ne znaju da na postu traže loptu i da pod uglovima određenim drže igrače koji znaju da igraju odbranu na postu. Zato ja stalno ističem važnost Frenka Kaminskog, iako ljudi to i dalje ne kontaju dalje zbog nekih etiketa. Jest. Sad je opet Kaminski glavni krivac, a moje mišljenje je uopšte totalno drugačije. Nepopularno mišljenje, ali po mom mišljenju Kaminski nije tu mnogo, imao je 2-3 neke greške. Ali ovo što se sada priča, ne slažem se s tim. Evo ti primer sad za to etiketiranje. Znači, juče na treningu ja pitam svoj igrača, onako malo da prođemo kroz derbi da analiziramo, i sad odbrana Partizana, napad Zvezde, pick and roll, gde je bio problem? Kaminski. I pominje se odmah Kaminski. Sad, to je etiketiranje. I sad pazi ovo. I sad ja pitam, dobro, koliko je igrao Kaminski u prvom poluvremenu? I ovaj dečko, ja navijač Partizana, i kaže, igrao je puno. Koliko igrao? Puno igrao. Znaš koliko čovjek igrao stvarno? Pa koliko? Pa to, eto. Ja sam rekao 2 minuta, a sam posle proverio, znači ušao je na minut 51, izašao je na tipa 20 sekundi. Pa to minut, je to. Da, 43, tako nešto. Rekao, i on kao, pa kao... A ono je rekao, kucanje koje se desilo, ono kad je bukvalno pista otvorena aerodromska za Gillespija, on nije bio tad u igri. Dve situacije su bile na rolu kada je bio u igri Kaminski u prvom poluvremenu. Prvu, nema nikakve veze s njim, prvi koš. Druga je njegova odgovornost, prva nije. Jer je ostao na prvo i on iskočio sasvim pristojno, natero je, jer bio ja, ko je bio na, ne mogu setim ko je bio na prvo. Mislim da Teodosić je bio. A Smith Desni je bio taj sa 45 koji trebao da bumpuje rol. Da ne Pantel dozvoli... je bio low man koji je trebao da se spusti. Sad ne znamo Partizanovu zvaničnu strategiju da li Panter ide na ili 45. Ja mislim da je Smith trebalo da rotira sa 45, da to bilo neko Partizanovo. Da bude kao pil. Ne, nego da on trebao prvi da sa 45 bump. Da bump uradi, da zadrži samo rol ovoga Gillespija dok se Kaminski ne vrati. Znači kasnio je Smith, propustio, ne da je kasnio, nego nije ušao uopšte u kontakt i on je lagano odrolao do koša i ostao potpuno sam. Tako da to situacija, znači svako ko se bavi košarkom, ko zna defanzivne principe, ne možeš da kaže da Kaminski tu kriv. Pa to, ne možeš ti da ideš i na iskakanje i da stižeš na rol. I da, to je prosto nemoguće. Činjenica da Kaminski ima defanzivni problem, činjenica da ima sporije noge, sve to stoji, znači to smo pričali od početka, ali ne može sad baš sve da se pripisuje njemu. U drugoj situaciji on kasnije ostaje u nekom dropu između prostora. Ti objasni čisto da kažemo, znači to su bile dve različite situacije, bila ona jedna single tag, a druga ona double tag. Znači,
na jednu stranu je Teodosić išao ovamo na D1 igrač, na ovu gde su dva igrača koje trebaju, i tu je ova druga je bila gde je išao na ovu stranu, gde je bila odgovornost Kaminskog, koji nije ostao u nekom, da kažeš, nivou... Ostao je nekom polu dropu, pa, da, kasnio je, u suštini kasnio je, nije ostao u nivou sa Gillespie. Tako je. I to je bila njegova potpuna odgovornost, taj drugi pick and roll. Ali je tu problem kada dođe do etiketiranja, kada dođe do tog doživljaja igrača na takav način i te negativne energije koje se stvori unutar ekipe oko određenog igrača, i pogotovo kada je domaći teren, ono što smo pričali kad krenu oni huci sa tribina, to nisu roboti, mislim, ti ljudi nisu ovaj, od mašina, nego od krvi i mesa, i samim tim to utiče dosta loše na njih, i ta nemogućnost da pronađu pravi ritam i da uđu u dobar ritam, ovaj, te kasnije košta, mislim, i nije sporno, ne kažem ja, niti ovaj, možemo da pričamo o tome da je, ne znam, Kaminski, ne znam kakav lockdown defanzivac, ali ovaj, je činjenica da u dosta nekih situacija on plati, on uvek na kraju plati tu cenu, čak i kada nije kriv. Baš. A u ovoj utakmici, ali evo šta je percepcija? Ovo je bila, njegova greška je bila, i bila njegova greška u drugom poluvremenu, ona je trojka Hange u nekoj tranziciji, da kažemo, gde su on i Ponjitka se nisu dogovorili da li preuzimaju ili ne preuzimaju, on je krenuo da se spušta da preuzima, Ponjitka ostao na svom i Hanga je pogodio trojku, koja je isto bila vrlo bitna. To je isto neka jedna stvar koja ide delimično na njegovu odgovornost. Da. Tipa, ne znam, 50-ak sekundi pre kraja treće četvrtine sledeći put je ušao. Mislim, i tu se Partizan stabilizovao. Da. Tu se stabilizovao Partizan. Ali pričamo o toj percepciji ljudi. Znači, ti, kažem ti, ja tu pričam, i kao igro je puno, jer doživlja je ljudi kada počnu da te tako posmatraju. Više se tu gubi bilo kakva objektivnost i analitika, nego jednostavno je ta etiketa postoji. Ne kažem da je ona stvorena bez ikakvog razloga. Činjenica je da on ima defanzivne probleme. Ali onda krene da se preteruje u tom smeru i potpuno se ispusti iz vida, i onda isto kao što imaš i drugu vrstu predrasude, da neki igrači koji su u pozitivnoj predrasudi, ti jednostavno kao recimo za Kabokla, koji je... Dobro igra i nije ništa sporno. Sve to dobro. Jednostavno, samo na ovoj utakmici nije njegov... Nije dao one sitne stvari koje oni su trebali Partizanu. Oni s Majlegicu imali dosta problema. Smajlegić je utečao, Gedragic je backdoor... Pa taj koš gde je bila pista za Gillespie-a, ono njegovo kucanje gde nikog nije bilo kroz sredinu reketa, desilo se tako što su Andžušić i ovaj Smajlagić na strani kada je bio hand-off. Andžušić je pokazao, gledao sam snimak ponovo, pokazuje Smajlagiću da preuzme, Smajlagić je ostao, mislim da je Nedović bio, ovaj, i onda je posle iz tog rola otvorio... Dva ili tri puta bekovi Partizana nisu stigli da bampuju rol, i bila ona dve situacije su bile iz timeouta, mislim da je bila trojka Teodosića, isto mis komunikacije, da li Smajlegić preuzima taj pick and roll. Na kraju poluvremena. Pred kraj prvog poluvremena. To je situacija gde je Smajlegić ostao ispod. Da, ostao ispod, nije odmah preuzeo. Tad je Partizan imao seriju, pre toga malo ušli su tako u meč. Tako je, uhvatili su ritam, onda je došla opet ta defanzivna greška, i to iz timeouta. Pa je bila situacija, poslednja trojka Teodosića u prvom poluvremenu, Dožer i Panter. Panter krenuo da preuzima, Dožer nije krenuo da preuzima, krenulo je kašnjenje, ovaj je otišao na drugu stranu, Nedović to iskoristio, probao, Panter je krenuo da pomogne, ostavio Teodosića pas. Znači, Crvena zvezda je sve te situacije sjajno prepoznavala, zahvaljujući Teodosiću, zahvaljujući Nedoviću, i svaku grešku Partizana su fenomenalno koristili i imali savršenu egzekuciju, i to ona mirnoća o kojoj smo pričali i protiv Fenerbahčea, koja se prenala i na derbi, to neko strpljenje koje Fenerbahče i posebno Partizan nisu imali na zvezdinu vrstu odbrane. Tako da to su te neke stvari koje su bile velike greške i koje su konstantno remetile svaki pokušaj nekog dobrog ritma Partizana ili svake neke promene trenera Obradovića, koje posle na konferenciji, to se videlo po njemu, znaš, videla se ta nervoza, vidi se da ekipa nije egzekuciju plana izvršila, da ima dosta grešaka, gde on nije teo igrača da baca pod autobus, što se kaže, imao je neku zadršku, ali moje neko mišljenje, poznavajući ono što igra Partizan, što igra trener Obradović, njegove ekipe, da su to bili glavni problemi. Jeste. To je možda jako grešim, teško. Možda grešim, jako ali meni tako deluje. Ja mogu iz mog iskustva, koliko god bilo ograničeno ili ne, da pričam o tom osjećaju kada ti prepoznaš kao trener da na toj utakmici ekipa nije došla tvoja. Znači, prosto nisu došli. Možda neki igrač je koncentrisan, ali većina njih nije na nivou koncentracije koju iziskuje ta utakmica, i ti uđeš u taj izbor gde pokušavaš da uhvatiš priključak, da menjaš, da rotiraš, da nađeš petorku ili da nađeš ritam iz kojeg možda se vratiš u meč, ali uvek ti zafali to nešto.
I onda ti uđeš u situaciju gde moraš ono da izabereš da li ćeš sad da napraviš, ne znam, nije ono, haos potpuni ili ćeš da pustiš to tako da bude po znacima navodnika, naravno da pustiš, ne mislim bukvalno, i da jednostavno konstatuješ da taj dan ekipa nije bila na tom nivou. Jako je teško kada igrač sam nije dobro uveo sebe koncentracijom utakmicu, da ti tokom utakmice njega motivišeš, vraćaš u koncentraciju, objašnjavaš mu situacije, pogotovo na tom nivou. I mislim da se to desilo ekipi Partizana, gde nisi imao dovoljno raspoloženih igrača koji su na prave načine čitali situacije. To preuzimanje Zvezde je bilo jako važno na utakmici zbog toga što je Partizan u tim trenucima gotovo kroz čitav meč, isključivo kroz igru 1 na 1 s polja pokušavao da reši te situacije, jednim delom zbog toga što nisu ni uspevali njihovi unutrašnji igrači da ostvare poziciju dok, na postoju. Dok nije ušao Kaminski. Tako je. Kaminski je tu igrač koji tu daje jedan stvarno kvalitet ozbiljan, koji trenutno ne dolazi toliko do izražaja zbog drugih stvari, ali njegovo prepoznavanje situacije, njegova mogućnost da otvori pre svega sa pasom, a onda i sa tom završnicom unutra, je nešto što je trenutno ponovo podcenjeno. Ali to insistiranje na igri 1 na 1 s polja, osim što nije donelo rezultat u smislu poena, donelo je potpuno ubistvo protoka koji inače krasi Partizan. I tu je stvarno jedan kvalitet i Bolomboja i Gillespija da mogu kvalitetno da iskontrolišu taj prodor. Nije Partizan imao rešenja, činjenica, ali mora da se oda priznanje njima dvojici. Tako je, čak nije ni bilo ni Partizanovih prepoznatljivih ostalih automatizama protiv svih odbrana. Da. Ne, ulazili su odmah u 1-1, znači bukvalno kao i signal, i to čak ona 1-1, ona NBA 1-1, gde se udalje 2-3 koraka pa kao raščistim i ja ću da napadam. I onda to nestrpljenje u koje ušao Partizan usled svih ovih stvari koje smo pričali, je dovod do toga čak i u posljednjoj donici kad se Partizan stabilizovao preko Kaminskog, pa donekle i preko Ponjitke, čija uloga bila posljednja, on je nekako energetski u trećoj četvrtini, on neki ofazni skokovi, bacanja, pa čak i neki faulovi su malo trgli Partizan energetski u tim momentima. Kada se Partizan stabilizovao, opet tu nekoliko loših rešenja bekova Partizana, koje su praktično poremetili ceo taj neki povratak Partizana u igru. Imala je i Zvezda dobre odgovore u napadu u tim trenucima kad je Partizan pravio razlike. Eto, recimo, pomenuli smo kraj poluvremena gde je Partizan napravio neki, da kažemo, mini udar, pa je onda se desila ta trojka, odmah iz time-outa trojka Nedovića, pa trojka i onda opet iz time-outa trojka Teodosića, koji isto bila, da kažemo, egzekucija savršena. Znači, Zvezda je imala to strpljenje i dobre rešenja u napadu u trenucima kad je dolazilo do, ne mogu kažem panike, ali kad je dolazilo do tih trenutaka da se Partizan vrati. Da, tako je. Kriznih trenutaka. Zvezda je imala strpljenje, Partizan nije imao to strpljenje. Energija Avramovića i Ledeja uz ostalih, znači, jasno se videlo na ovoj utakmici koliko je tu Partizanu falilo da izvrše tu neku, da kažemo, promenu energije na terenu, neki pritisak i sve ostalo. Tako da to je bilo više nego evidentno na ovoj utakmici. Pogotovo Ledej je, pričali smo o tome ranije i koliko je njegov značaj, koliko je njegova minutaža kada je tu prisutan. Koliko je značajan Panter za sve ono čemu smo pričali kada se vratio i koje je kvalitet donao Partizanu, ja sam siguran da isto toliko je bitan i Ledej u svim ostalim stvarima koje on radi. Znači, on je ta linija povezivanja linija. Znači, čovek koji povezuje unutrašnju i spoljnu liniju, koji pre svega daje tu vrstu, ono zbog čega ga ne vole protivnički navijači, zbog čega ga obožavaju njegovi navijači, tu vrstu takmičarskog intenziteta, energije koju on ima u svakoj utakmici, nedostatak bilo kakvog straha ili bilo kakvog pritiska da on osjeća u utakmicama koje su velike, koje su važne, koje su teške, i njegova fizikalnost u svakom trenutku, sve su to elementi koji su Partizan koštali na utakmici protiv Zvezde. I između ostalog, neke stvari i mogućnosti trenera Obradovića su bile skraćene. Yes. Recimo, bez Ledeja, on je bio mogućnosti da proba eventualno sa višom postavom, onom koji je dosta koristio u poslednje vreme. Dakle, nije mogao da pokušava sa Smajlegićem na tri, što bi opet negde opteretilo Crvenu Zvezdu na neki drugi način. Pa nije da mogao da napada ni te svičeve, nije mogao da ih napada toliko koliko bi mogao sa njim na terenu, niti bi Zvezda bila u mogućnosti da toliko preuzima i da to preuzimanje donese tako dobar rezultat kao što je dobro. Jeste, da. Mislim, i jedan od automatizama je neki pick and pop protiv tih preuzimanja, isto jedan od automatizama koji Ledej zna da radi odlično, tako da to baš onako u dosta segmenta je nedostajao Partizanu i ovako igrački i što se tiče same neke energije. Jest. I pojave na terenu. Jer Partizan Avramovića može da nekako
sakrije sa svojim bekovima koji ima u optici, ali za Ledeja nema nikakve zamene. Mislim, postoji razlog zašto on igra 30 minuta svaku utakmicu kad je tu. Da, Crvena zvezda je bila bez Luke Mitrovića, takođe veliki nedostatak, ali je Crvena zvezda uspela da nađe u ove dve trenutno utakmice. Trenutno da, našli su recept u koji se njegov izostanak bukvalno ne osjeća, koliko god to glupo zvučalo. E sad vidjet ćemo kako će ići na duže staze, odnosno kada će se vratiti Mitrović, jer ova skraćenija sada rotacija, malo i usled ovih novih povreda, na još jedno vezano duplo kolo je na utakmicu ABA ligi, ovaj gde Crvena zvezda ima gostovanje CD Vita Olimpiji, ovaj, to će biti interesantno vidjeti sa energetske strane kako će trener Sveropulos rešiti. Ovaj, kad smo još već kod tih nekih detalja gde je Crvena zvezda imala istrpljenja i čvrstinu i iskusno radila sve te neke sitne detalje, možemo da pređemo na priču o Gillespiju, koga smo mi najavili, znači sve što smo rekli, maltene u onoj nekoj najavi njegovog potpisa, se videlo na ovom derbiju. Sad, jest. Neki kažu da su iznenađeni, ne znam, ja nisam čime. Ničim iznenađen. Ovo, bukvalno sve što Gillespie radi, sve se videlo na ovoj utakmici. I ono što je Partizan imao problema, što negdje i trener Obradović naglasio na konferenciji, da je Partizan išao Gillespie niz laku, što se kaže, i bukvalno ulazi u situacije koje su Gillespie forte i doveli su ga do toga da odigra savršenu utakmicu. Jeste. Zato što ljudi generalno kad posmatraju igrače, oni ih gledaju kroz jedan doživljaj. Znači, ili je dobar ili je loš, ili je odličan igrač ili nema pojma. A ne gledaju ili je to, stranac, mora dati 25. Da, ne gledaju kroz nijanse produkcije koje određeni igrač može da ostvari u zavisnosti od konteksta utakmice. Pogotovo je recimo Gillespie taj tip igrača. On je izuzetno limitiran igrač. U svakom smislu. Znači, njegov napadački učinak može da bude ovo što je dao protiv Partizana i ništa drugo. Znači, ne može da se desi utakmica u kojoj će onda napada se ostvari kroz pop, ili da, pogodi šut, da ne znam, sa short rolla kreira, da ne znam, nije upravo to napada sa posta, da nekoga zida, jer on to čovjek ne zna. I to je i to niko ne treba da očekuje da će donositi. I ali šta on zna? To je šta on, u čemu je on jako dobar? Prvo, on je pametan igrač, koliko god to ljudi tako ne doživljavaju. Vrlo inteligentan momak i vrlo pametan igrač koji prvo ti da bi znao da radiš samo ono što znaš, moraš da budeš pametan. Odlika jedna od stvari inteligencije je da znaš šta znaš i da ne ulaziš ono što ne znaš. Upravo to. I on je u tom kontekstu vrlo i disciplinovan igrač. I on ne radi stvari koje ne zna. Izuzetno borben igrač sa fenomenalnom energijom. I šta se sad tu dešava? Imamo utakmice protiv Splita i utakmice protiv Igokeje kroz koje je ono karakterisan kao promašaj. Da, zato što, ali nije uopšte utakmica bilo potrebe za ove stvari koje on donosi. Ali je tu sad neverovatna jedna stvar. Ljudi kao da ne razumeju da jedan kvalitet koji ti imaš, on može nekada bude pozitivno da se izrazi, nekada negativno. Ali to je jedna ista stvar. Stvari koje je radio dobro protiv Partizana su iste stvari koje je radio protiv Igokeje i protiv Splita, samo se nisu se desile takve okolnosti da to ispadnu kao pozitivni efekti. Na što mislim? Pre svega na njegovu borbenost i agresivnost. On je na tim utakmicama sa tim nivom borbenosti i agresivnosti koji je uvek na visokom nivou izgledao ono što pričamo nekad kao šta radi ovo? Znaš, dođeš na neki basket mrtvački, a ovaj leti, skače, baca se, on izgleda kao problem na toj utakmici, što je to utakmicu u kojoj je Zvezda rutinirala protivnike, pogotovo utakmica protiv Igokeje, gde njegova energija nekako odskače od energije svih na terenu i onda pravi neke glupe faulove po znacima navodnika, koji se meni su se jako dopali u tim utakmicama, jer ti vidiš momka koji je došao iz Bajerna, koji je došao da bude, da kažemo, evroligaško pojačanje, koji na utakmici protiv Igokeje gine i baca se na 30 razlike kao da je finale svjetskog prvenstva. I mora to da se nagradi kad tad. Ali ljudi to posmatraju na taj način. I onda se dešava situacija da se desi utakmica u kojoj okolnosti utakmice ono što on može dobro da radi, iskažu. I sad će neko šta da očekuje da on to sad ponavlja iz utakmice u utakmicu, pa to ne može da se desi, nema šanse. Nego će jednostavno u nekoj utakmici će on dati, kao što je dao sada 14, u nekoj će dati 2 poena, ali ono što Zvezda uvek dobija sa njim je preuzimanje, znači to što, mogućnost da preuzme, mogućnost da brani i nogama i rukama, a zaštita obruča koju još uvek nije ni pokazao. I ofanzivni skok. Ofanzivni skok i defanzivni, ali pre svega ofanzivni skok. To su stvari koje on donosi. Sve preko toga što neko bude očekivao ili manje od toga, bit će, prosto da kažemo, u nekoj vrsti greške. I ono sve što je radio, samo se desio najbolji scenariju ostvarivanja njegovih kvaliteta. Kao što se možda protiv Splita ili Igokeja, ali protiv Splita nije igrao Teodosić. E sad, tu je ta razlika
koji kupio trener Obradović, gde niko nije znao da ga pronađe, da mu tako da je pas gde to treba. To smo najavili da će se desiti u Crvenoj zvezdi, da on u Bayernu nije imao nijednog igrača koji u stanju da ga ostavlja samo, ko što će ga ostavljati Teodosić pre svega. I onda će da se desi situacija gde će on da pogodi, recimo onaj prvi koš koji je pogodio imao malo sreće, da kažemo, da, lopta da se odbila, onaj poslednji koš na isteku prve četvrtine, da kažemo, dobro je pogodio, ali isto je to situacija gde možda ne treba očekivati od njega da u konstanti to pogađa, ali ona zakucavanja, ofanzivni skokovi, energija, to je nešto što će on uvek da donosi zvezdi. I to je to, nema tu nikakve misterije, znaš, nije to ništa nije, sad, da, nije se desilo, ne znam šta na terenu, nego se samo desila utakmica u kojoj su njegovi kvaliteti došli do izražaja. Obradović rekao, misleći to da su ga Teodosić i Bekovi razigrali, mislim da je onako negde skrivena poruka bila da i njegova ekipa, odnosno da su igrači Partizana, što im ja rekao, više ni zlaku, to radili, da su bukvalno išli u stvari koje su njegov forte i, da kažem, doveli su do toga da odigra sjajno. Još jednu stvar, izvini, mislim da je na taj način pokušavao da pošalje poruku svojim igračima koji to nisu radili u napadu u situacijama u kojima je Zvezda preuzimala, nego su forsirali situacije. Upravo tako. Znači, ofanzivni skok u trećoj i četvrtoj četvrtini, ja mislim da ga tačno setim, tri ofanzivna skoka je napravio Gillespie, plus ona jedna situacija gde Naneli nije stigao da ga faulira, on je loš izvođač slobodnih bacanja, nije stigao da ga faulira, znači na konto one priče kako je Lazić pravio dobre faulove i protiv Fenera i protiv Partizana, Zicer umesto dva bacanja. Tri ofanzivna skoka je napravio, sva tri ofanzivna skoka u situaciji da je Partizan preuzima i da ta odbrana u tom trenutku daje dobre rezultate. PJ Dozier, Panter i Naneli su tri puta imali problem da ni u jednom trenutku nisu na vreme, ne na vreme, nego nisu, da su na vreme ušli u kontakt, ono što se kaže, dupetom uđeš u kolena i zadržiš ga već negde tamo u visini penala kad je krenuo, nazovi rol, nakon Partizanovog preuzimanja, oni nisu nijednom ušli u kontakt i omogućili smo jedinofazni skok. Ta koncentracija i ta energija da je postojala na utakmici, da su ušli već u kontakt u tom delu terena, Gillespie vjerojatno ne bi ni došao u situaciju pokupiti ofanzivne skokove. I to je verovatno jedan deo te poruke koje trener Obradović pokušao onako indirektno između redova da pošalje svojim igračima na konferencija, sigurno im je rekao verovatno i u slačionici. I to su bile recimo tri neke situacije, četiri situacije na drugom kraju terena gde Partizan nije imao problema. Napadački gledano, u nekoliko situacija, iste treće četvrtine, Smith step back trojka, bonus je. Nekoliko situacija, isto Panter je napadao u izolaciji njega i posle Gedraitisa, ona jedna situacija je bila kada je Partizan prišao na 9 i imao onu ukradenu loptu, gde je Panter recimo tu napao Gedraitisa 1-1, a mismeč ispod koša Teodosić na Kaminskom. Pa je bila situacija pre toga da je Jago na Panteru, gde znamo da Panter protiv tih nižih igrača obično lako rešava, gde tu nije napao. Znači sva ta neka energija cela negativna tokom utakmice, kasniš i to je dovelo od tog nestrpljenja gde je Partizan donosio loše odluke o napadu. Sa druge strane, Crvena zvezda, ono što smo pričali, sve odluke su bile sjajne, čitanje situacija i jednostavno te stvari su napravile razliku. Yes. Znaš. A što, ne možeš da pronađeš pravi ritam do kraja. Ti sad, bukvalno. A kad igraš protiv neke slabije ekipe, da, ti se onda vratiš u utakmicu prosto samim višim nivom koncentracije. Kad igraš protiv ekipe kao što je bila Zvezda, pogotovo u ovoj utakmici, ti jednostavno koliko god da si ti pronašao si neki recept, ali prosto imaš i odgovor ekipe je, protivničke koja sad neće ti dozvoli, tako je, i koja je na ovoj utakmici stvarno odigrala fenomenalan meč i samim tim ti ne možeš do kraja nikada dođeš u situaciju da rešiš utakmicu. Bilo je recimo isto, nismo to pomenuli što se tiče Gillespie, bilo ono jedno proigravanje odlično za Gedraitisa, gde je opet zaspao Smailagić, da, realno, da. Ali opet dva puta je Zvezda možda u dva, tri napada ostvarila dubinu kroz njegov post nakon switcha. Panter mislim da je bio u obe situacije. Jednom je bio faul, jednom je bila asistencija za Gedritiso, što je recimo eto, kvalitet neki koji možda da kažemo da je to bilo jedino što me iznenadilo, ali opet bilo toliko duboko, bila je čista situacija za to dodavanje, tako da... Mislim da je Panter bio na ovoj utakmici u toj situaciji u kojoj si pričao malo pre za Gillespie protiv Igokeja i Splita, da je Panter morao na 15 strana da ide radi stvari i da se u celoj toj jurnjavi i da je izgubio neku ono pribranost i smirenost u toj završnici. Pa nije bilo doprinosa Dožera pre svega, i od samog početka i Nanelija isto. Nanelija je ušao u neku nesigurnost od samog starta, par nekih šuteva je preskočio, ulazi u neke dalje komplikovane situacije koje su dovodile do nekih stvari koje Partizanu ne odgovaraju. Baš tako. Znači, tako da misle Panter to pokušao da pokrpi na više načina i jednostavno izgubio tu neku pribranost i smirenost. I umor pre svega. Pa umor, da. Jer ti kad god izlaziš od
pričali smo kroz to o Zvezdi od početka sezone, koliko su neki igrači morali da vuku za druge igrače i ti onda uđeš u tu vrstu umora da jednostavno više kasnije ne možeš da se vratiš u utakmicu. Mislim da je to isto nešto se desilo i sa Panterom na ovoj utakmici, kad ti pokušavaš da krpiš vamo, tamo, pa osjećaš tu odgovornost kao kapiten da povučeš ekipu, da pogodiš, da pokreneš stvari, to te izmori. Znaš gde se to videlo? To se videlo u onoj situaciji kada je Giedraitis dao trojku iz kornera, gde je Panter u toj nekoj celoj jurnjavi želji proklizao pre bloka, izgubio korak i onda Naneli krenuo da pomogne iz tog kornera sa Giedraitisa. Da li je bio Nedović, ja mislim, sa loptom u tom momentu prepoznao u pravom trenutku pas, Giedraitis je ostao sam i pogodio trojku, isto bila jedna od bitnijih momenta na samoj utakmici. I sad se opet, eto, taman da se nadovežemo na Giedraitisa i njegov učinak, sad je odjednom on dobar. Na početku sezone je on bio promašaj, isto tako, a opet šta se dešava u posljednje vreme, dešava se da je Zvezda napravila bolji balans između linija, bolji balans između defanzivnih i ofanzivnih petorka, ostvaruje dubinu. Zvezda sad trenutno ima konačno dubinu kroz rol i samim tim imaju otvaranje za širinu. Ne može jedno bez drugoga, što omogućava njemu situacije gde je rasterećenost jedna veća postoji. Znači, nađena je bolja uloga za Teodosića gde se on ne umara toliko, a opet ti donosi sve ono što on može da ti donese. A opet je Giedraitis jedan igrač, što smo pričali i najavljivali, isto smo notirali prvi trenutak kada je promenjen neki stil igre, odnosno napadi za njega. Giedraitis, kogoto čudno zvučalo, je jedan od onih igrača koji bolje funkcioniše na prvu loptu, što se kaže. Apsolutno. Znaš, ti imaš ove timove i ekipe koje trebaju protok da svi osete loptu. Giedraitis je taj koji mnogo bolje igra na prvu. Znači, kad je, čim je dobio odmah rano da je šutne, ili na prvi nekog kreću, da napadne, kreću, close, da out, napadne da. Close out, znači sve na tu prvu loptu mnogo je efikasnije i mnogo bolje igra. Just. I mislim da ga je trener Sviropoulos u posljednje vreme uveo u tu neku ulogu koja njemu u potpunosti prija. Znači, evo sad smo ga vidjeli na poziciji 4, gde je vrlo dobro rešavao close-out situacije, gde nije žurio, gde nije srljao i zaista donao dosta kvaliteta Crvenoj zvezdi. Dosta kvaliteta toliko da, evo, recimo, ona, kad ti kažeš percepcija uloge. Davidovac je igrao vrlo malo na ovoj utakmici. Iako je počeo u petorci, iako je njegova uloga bila važna, na kraju se ispostavilo da trener Sviropoulos nije imao toliku potrebu posle da ga koristi, čak i u odsustvu Mitrovića. I Bolomboj koji nije ulazio uopšte u igru, jednostavno uloga Giedraitisa je bila takva da na kraju nije bilo toliko potreba da Davidovac ima tu neke minute, posebno u odsustvu Ledeja, gde je Davidovac jedan igrača koji koliko toliko Ledeju dobro parira. I sad je tu interesantno taj moment Davidovac i Giedraitis na 4, dobro, Davidovac to svakako igra, Giedraitis na 4, koliko to daje mogućnosti Zvezdi za širinu i koliko je teže braniti ih nego ona formacija sa Mitrovićem i sa Bolombojem. Pa koliko god da ti to donosi defanzivnih prednosti i inteligencije, pričali smo o tome, znaš, ne možeš ti da ti Bolomboj bude ta primarna opcija koja širi kao četvorka u napadu, a petica u odbrani, jer jednostavno to na tom nivou ne može da se isprati do kraja, a ti recimo sa Giedraitisom na 4, znaš, svaki rol koji se napravi gde se pomaže, mislim da je to jedan od razloga zašto je Partizan imao problema s pokrivanjem pick and roller, su opasni šuteri bili. Šuteri jeste, pa to je to. I sad je našao je trener Sviropoulos tu modus da izbalansira defanzivno-ofanzivne petorke i da rol okruži šuterima. I sad kad ti imaš kreatora sa loptom na rolu, pre svega u vidu Teodosića, koji nalazi sve na terenu, sve vidi, imaš dobar, snažan, kvalitetan rol koji pritom ti daje neki vertikalni spacing sa Gillespie-em i imaš šutere. I sad to je mnogo teže da se brani nego ona varijanta u kojoj su se krpili na početku, pa je, ne znam, tu Mitrović, pa on nije opasnost šutem, pa opet iako je Bolomboj iz polja, on je malo veća opasnost, ali nije konstantna tako opasnost. Tako je, nedovoljna da ti ne pomožeš njega, znači ti ćeš lagano da pomogneš njega, kad ti treba da pomogneš sa Giedraitisa, sa Nedovića, ti si u ogromnom problemu. Pritom, Sa Hange isto koji je pogodio važne trojke, Lazić protiv Fenerbahča pogodio, znači ti si onda već u mnogo, mnogo težoj situaciji da ti kombinuješ i kroz Topića, to si ti je pomenuo, njegov sajz je takav omogućava da nije bolji switch. Bolji switch i nemaš target, nemaš, tako je. Oni su ranije, svi sportivni su targetirali i Napiera između ostalog, znaš, Jago je tu, ono, jeste fizički jak, ali je niži. Jasne. Znači, mnogo manje je prostora za targetiranje. Znači, inteligencija, ti u svakom trenutku imaš 2-3 igrača s polja izuzetno visoke košarkaške inteligencije. Znači, bio recimo na početku, ok, otvorio je sa koš faulom Topić, ovako, bitan moment da se
čitava hala pokrene energija, ali ono što se meni mnogo više dopalo, asistencija za Davidovca za 3 poena, je preko trećeg, sa 45 na 45, znači pick, treći. Rol preko trećeg, on je u trenutku prepoznao pomeranje na rol, pogodio je na suprotni 45, otvoren šut i to je trojka. To su stvari koje je radio odlično i za Megu u utakmici protiv Partizana, ja sam to baš u prenosu tada notirao par puta, neverovatno kako vidi te neke stvari i kako čita kornere iz takvih situacija i ta neka njegova smirenost u tim godinama, eto i ovaj, se videli na ovoj utakmici, nažalost ta povreda, ogroman hendikep za Crvenu zvezdu i nadamo se da neke su inicijalne informacije 4 do 6 nedelja. Znači minimum mjesec dana. Da, nadamo se da neće biti više od toga, ovaj, pošto te povrede kolena znaju da budu baš onako komplikovane. Ali videlo se odmah u trenutku jer on na close outu se povredio. Na close outu zapala mu noga i... Videlo se ono, ja gledam utakmicu sa Čaletom i kao, kao nije mu ništa, znači jer je u tom trenutku delovalo, on je otišao u napad, rekao ne, ovo je sigurno nešto nezgodno, jer tebi čim igrač tako propadne iz neke situacije koja nije toliko očigledna, znači da se desio neki veći problem, nadam se i zbog njega, i zbog Zvezde, ogroman hendikep bi bio i stvarno bi velika šteta bila da kad su već ušli tako dobar ritam i on kao igrač i zbog svog razvoja, da svaka propuštena utakmica njegove u Euroligi je velika šteta i za nas kao gledaoce i za njega kao igrača, tako da nadam se da će biti mesec, da neće biti mesec i po dva. Da, Partizan recimo u drugom poluvremenu isto nije imao Smajlagića na raspolaganju, ali kažem, nekako se stabilizovao ulaskom Frenka Kaminskog, gde je Partizan tu uspeo da nađe neku dubinu, što iz pick and rolla, što protiv tih preuzimanja. Kaminski je, da kažemo, negde izbacio Lazića, koji je morao da ga faulira, imao je teži posao Lazić protiv Kaminskog. Iako ljudima Kaminski možda ne deluje toliko čvrsto, ipak da. Mislim da je to onako varka. I dosta dobrih stvari je tu Partizan dobio u tim momentima, Prodisto je počela malo da funkcioniše neka napadačka igra, ali te neke greške koje smo malo čas... Pa jednostavno si iskopao si preveliku rupu sebi i sada se odatle iščupaš je mnogo teško. Tako je. Iako je Partizan ove sezone često znao da prestigne tu razliku, jednostavno u ovoj utakmici dosta tih nekih sitnih grešaka je Partizan koštalo na kraju. Pa bila je, jednostavno je Zvezda uspela, recimo to drugo poluvreme. Zvezda je izgubila, da kažemo, neki čisti protok, neku igru, ali nemoguće da ti si napravio 20 razlike, zapošto će napraviš još 20 razlike u drugom poluvremenu. Znači, prosto to je nemoguće na tom nivou. U ove dve sezone nekako odlika većine tih derbija je bilo da jedan tim napravi veliku razliku. Jeste, da bude preokret, da dobije druga ekipa koja je napravila preokret. E, ali ovde recimo Zvezda tu uspela da nekako umrtvi igru onako fudbalskim rečnikom, a da i dalje održava razliku, što je jako teško. Jer ti imaš negde nekad taj da ne bude ono 2-0 je najopasniji rezultat, da ne bude 20 razlike je najopasniji rezultat, ali ti negde ulaziš u situacije gde možeš da dođe do opuštanja, ne klasičnog opuštanja, znaš da je protivnik opasan, ali prosto ćeš da napraviš, i Zvezda je to i radila u nekim trenucima, jednu, dve odluke koje ne treba da doneseš, Jago je tu zaglavinjao par puta, ali onda trener Sferopulos time outima uspevao da vrati Zvezdu na pravi kolosek i to je jako teško da ti sad održiš razliku, a da ne daš priliku protivniku da se vrati u meč u potpunosti, a Zvezda je to uspela nekako. Videlo se da imaju plan da u drugom poluvremenu malo umrtve utakmicu i da i dalje traže svoje prednosti, ali da tempo obore utakmice, da ne bi davali Partizanu tu konstantnu situaciju da iz nekih tranzicija, iz viškova može se vratiti trojkama, pogotovo u meč, a dosta je teško to u praksi da napraviš egzekuciju, oni su to uspeli, tako da je to recimo to drugo poluvreme bilo potpuno drugačije u odnosu na prvo. Da. Sledi opet duplo kolo. Crvena zvezda ima gostovanja Asvelu i Armaniju, Partizan ima teško gostovanje Fenerbahčeu i nakon toga Partizanu dolazi Makabi. Vrlo, vrlo izazovan period iz jedne i za druge. Obe su nezgodne utakmice baš. Baš onako teške utakmice. Sada Partizan ima situaciju da mora da se čupa iz neke negativne serije, negativne situacije, usled svih i problema sa povredama. Vidjet ćemo kakva će situacija biti sa Zekom Ledeom, da li će moći trener Obradović da računa na njega, jer to će biti veoma, veoma značajna stvar, posebno u utakmici protiv Fenerbahčea. Ali, eto, videli smo recimo Partizan isto Fenerbahče dobio tom odbranom sa preuzimanjima. Ono što stalno pričamo, dok ti ne istestiraš te najjače timove, dok im ne zadaš udarac, ko što su im Partizan i Zvezda zadali, konkretno Fenerbahčeu, uvek će biti tih etiketa, svi će se unapred plašiti, svi će unapred pričati priču,
dok ti njih ne istestiraš. Partizan i Zvezda su ih istestirali i videli smo da svi ti timovi, ti velikani mogu da imaju ozbiljnih problema ako ti imaš taj kvalitet da taj plan sprovedeš u delo. Tako da će Ledej biti vrlo bitan ako se vrati da Partizan proba da isparira ekipi Fenerbahča, jer ta utakmica, Partizan ima seriju mnogo teških gostovanja, mnogo teških gostovanja, na domaćem terenu ima utakmica koje su ono, da kažemo, velika većina ih je pobedivo, što se kaže, ali trenutak u kojem je sada Partizan, mogu da budu problematične te utakmice. Tako kako da... ne, kako ne, pogotovo da se protiv Fenerbahča, mislim, rekli smo već to, samo jedna ekipa je pobedila do sada Fenerbahča u gostima, to je Zvezda, i oni su u relativno dobrom ritmu, oni su protiv Zvezde napravili taj, da kažemo, kiks, nisu ubili utakmicu, ono, u tim trenucima kad su treći četvrtini imali prednost, dozvolili su sebi ovaj luksus da konstantno protivnik ostaje utakmici, što je Zvezda kasnije kaznila. Verujem da će ovaj za Partizan da bude onako, negde su i pocenili Zvezdu sigurno, da će za Partizan biti onako najveća borbena gotovost. Partizan je negde od utakmice sa Realom, mi se čini da je krenuo pad od te utakmice, i sad je to već onako izgubilo se taj protok i ta energija koja je krasila ono u toj seriji pobeda. Plus se na to nadovezala utakmica protiv Zadra i kako je to sve kasnije išlo. I sad je onako, sad opet treba, pričali smo o tome i jednim i o drugim od početka sezone, ono kao treba im sad ta pobeda povratka. Fenerbahče je savršena prilika, jer recimo pobeda takva neka bi opet vratila, verujem, Partizan na pravi kolosek. Partizanom treba reakcija sada. Upravo to. I vidjet ćemo kakva je Partizanova reakcija. Jedna od stvari isto koje potencijalno može da bude problem su brojni izostanci s jedne strane, povratak nekih igrača iz povreda i dolazak novih igrača, odnosno dolazak Smita pre svega. Da. I ta kombinacija vraćanja igrača iz povreda i kooptiranje novog igrača u stil igre, u sistem, isto nešto što može da malo naruši, da kažemo, neko timsko funkcionisanje u datom trenutku dok tog sve ponovo ne legne na svoje mesto. Pa da, kao ovo što smo pomenuli vezano za Zvezdu, jer su odlasci pojačali ekipu, jer su negde prosto napravili rotaciju jasnijom, i onda su svi negde našli tu svoju ulogu, i pogotovo što su specifični bili dolasci, da imaš Topića koji nije klasičan dolazak, nije isto dođe Topić u ekipu i da je došao sad sa strane neki igrač, znači prosto mnogo brža je klimatizacija, i Gillespie koji isto igrač kog relativno lako ubaciš u priču, tako je, on ima jer on zna što zna, i ono što ne zna on ne može, i onda nemaš taj moment da ti njega moraš da uigravaš, nije to sad spoljni igrač koji mora da, ne znam, nauči sistem, on čovjek rola, igra odbranu, igra u switchu i to je to. I to je to. Zato je teže Partizanu da kooptira Smita, pogotovo pričali smo o tome ranije, svi spodnji igrači koji ulaze u sistem trenera Obradovića, im je potrebno određeno vreme da prosto uhvate svoje uloge, da pronađu svoje mesto. Što vidimo po Smitu sada, koji je malo i željan igre i uzima malo veći broj šuteva nego što smo vidjeli ikada od njega, Smit i što je veran Partizan planirao u ovoj situaciji, naš, ali opet neke strane i trener Obradović mora da ga malo, da kažem, u tim situacijama da ga istrpi, ali generalno opet u onoj utakmici protiv Mornara, gde je Mornar puštao te šuteve. Jest. Mislim da bi veća šteta po Partizan bila da on te šuteve nije uzimao. Slažem se. Znaš, i sad opet to treba sve nekako izbalansirati, on treba da nauči na neke stvari, ali imam utisak da je već protiv Asvela to malo bolje leglo na svoje. Gledao sam baš njegovu komunikaciju s Panterom u nekim situacijama, bila ona jedna situacija gde on ono driving kick, ekstra pas, znači već polako i on hvata te neke konce što se protiv Crne Zvezde nije videlo, ali dobro, mislim, kažem, to su stvari za koje je potrebno vreme, tako da će to biti vrlo izazovno za Partizan da vrati igrača iz povreda, da njega kooptira i da opet svi nađu neke svoje uloge. To može da bude takođe jedan deo ovog problema trenutnog ekipe Partizana, kogo to nekom čudno zvučalo. Jest. Znaš, tako da Partizan ima dve vrlo teške utakmice, Crvena Zvezda ima Asvel koja je izazovna utakmica, jer je to ona utakmica o kojoj stalno pričamo, gde svi očekuju laku pobedu, a u ovakvom tempu sa skraćenom sada rotacijom može da bude problematična, a ne mora da bude. Tako da, kažem, ta utakmica je vrlo, vrlo bitna za Crvenu Zvezdu, čak verovatno i bitnija nego ova protiv Armanija. Po mom mišljenju. Jest. Utakmica protiv Asvela, pogotovo zbog ove dve povrede. Znači, to je sad već osjetno ova vrsta skraćene rotacije je bila pozitivna. Ta vrsta skraćene rotacije već dovodi Zvezdu u neke nove izazove, nova prilagođavanja, jer dolaziš do toga da će ti trebati Gillespie u većem obimu
Više stvari od njega što nisam siguran da će on moći da isporuči. Ako Bolonboj da... ne igra, mislim da će igrati, ako sam dobro shvatio ove... Da će igrati protiv vas? Pa ne, vidio sam informaciju u medijima da te će putovati. Sad aha, da će igrati. Znači ja znam da je... Navodno mu nije slomljen prst, ta informacija, a s druge strane još ne znam za Mitrovića, da li će biti spreman. Pa dobro, ako bude Bolonboj igra, onda to je druga priča. Druga priča, da. Ali opet će biti teško, će biti izazovno. Nije isto, ti si imao otprilike oko 20-ak minuta Topića i protiv Partizana i protiv Fenerbahča. Ti ćeš morati te minute da nadoknadiš sa Jagom, koji je protiv Partizana odigrao solidno, jer nije bilo mnogo bitno Zvezdi da on igra neku veću ulogu. A on je igrač ono plus minus, znači igrač velikih amplituda, nema, da kažemo, ravnotežu u igri gde on može da doprinosi način na koji doprinosi Topić, da je neosetno doprinosi. Znači, on je prosto igrač koji je upadljiv u oko, on je ili u odličnom ritmu, ili stvara tu pozitivnu energiju, ili ide u minus fazu sa nekim odlukama koje nisu još uvek na nivou Evrolige. I onda sad, ako ti budeš tražio od njega, ako bude bio u dobrom ritmu, to je okej, ali on kad uđe u loš ritam, prosto teško je izvući ga iz toga. Opet ćeš da zavisiš dosta od Hange, koji će morati da preuzme ponovo ulogu kreatora, prenosioca lopte, i onda ćeš morati da zavisiš od toga da Nedović isto preuzme na sebe više tih organizacionih stvari. Moj utisak je da će zapravo ta neka energija biti najveći izazov za Crvenu zvezdu, iz tog razloga što Topić neće moći da igra, što to automatski sada praktično koliko tu utakmica, 6 utakmica u 14, 7 utakmica u 14 dana, da. Koliko je igrano. Znači duplo kolo plus 2 utakmice u oba ligi, znači 6 utakmica. Hanga, ono, velika potrošnja godine, Teodosić isto velika potrošnja godine, nema Topića, ako ne bude mogli da igraju Bolonboj i Mitrović, skraćena je rotacija i sa te strane energija, mislim, ove druge stvari sigurno neće biti problem za Crvenu zvezdu, ali s druge strane će Asvel imati tu neku želju da grize, da ispravi sezonu, posebno sad nakon pobede protiv Žalgirisa, i mislim da će taj segment zapravo utakmice biti najvažniji ako Crvena zvezda bude uspela energetski da se pojavi na toj utakmici kako treba, da će toga zaviti cijela utakmica. Da, vidjet ćemo i kako će sada prođe gostovanje protiv Olimpije, to je isto jako bitan moment. Ono što je dobro za Zvezdu je što je ostvarila samopouzdanje konačno u ovoj sezoni. Može da se vidi to i kroz igru i kroz igrače, i Nedović je baš dao izjavu da im je jako puno značila ta pobjeda protiv Fenerbahča. I to je ono što smo pričali od početka sezone. Mnogo je drugačija atmosfera i energija i sve kad ti pobediš. Oni su radili dobrih stvari i protiv Barcelone i na mnogim gostovanjima i protiv Žalgirisa, ali na kraju izgubiš i nije to to. Pa evo ti najbolji primjer, mi to pričamo u podcastu, odnosno si kao šta pričate, kao naš ono, pa vi da, branite, pa, vi ovo i ono, znaš, to su neke stvari koje ti vidiš, ali jednostavno drugačije, upravo to drugačije, onda ti sad stekneš sa upoznanje, čovječe, ej, dobili smo Fenerbahče u gostima, a možemo dobijemo i Partizan. I sad opet dobili su i Partizan, pa idemo dobijemo Asvel. S drugačijom vrstom energije, samopouzdanja ulaziš u utakmicu, i na te igrače, kako god da su oni igrači na vrhunskom nivou, utiču te sitne i male stvari. Šut koji uđe, ne uđe, ti vidiš po reakciji igrača koliko im nekad znači neki šut koji su pogodili prosto. Tako da, i slažem se da je taj Asvel možda i bolji test da vidimo koliko je ipak trenutno ostvarena ta kohezija na tom nivou, da i uz odsustva igrača koji su bitni postali u rotaciji, da li Zvezda može da pronađe način da pobedi u gostima. A onda utakmica protiv Armanija, to je onako... derbi. Da, to je utakmica koja... to je, Armani postaje ono rival Zvezdi i Partizana, jedan od većih. Pa mislim, to smo pričali, taj koncept igre, Armanija je takav da jednostavno teško im je parirati koliko god ljudi njih pocenjuju, ali njihovi problemi s povredama su zaista nestane. Ponovo je Billy Baron ispao iz tima zbog povrede, što zaista neverovatno ove posljednje dve sezone. I čak i ona pretprošla sezona, mnogi to zaboravljaju, gde je Armani igrao četiri finale Evrolige, gde su izgubili od Efesa, koji je kasnije osvojio trofej, gde su u toj samoj seriji Armani osakatile povrede. Da Tome je bio povređen pa se vraćao, Delaney se povredio, koji još bez sad nemoj ja setim, 3-4 igrača su bila povrede, Shield se mučio u toj seriji zbog povrede. Jednostavno, povrede su njih unakazile. Sad ljudi imaju opet tu etiketu kao uložena lova, ovo, Messina, ono. Znači, za njih je bukvalno opravdanje su povrede. Da, ali ako imamo sad recimo tendenciju da već tri sezone pričamo o povredama, mislim, jel možda tu ima nešto do ritma, ili ima nešto do metodologije rada,
jer prosto meni je više postalo nemoguće količina kasne povreda koju ima Armani konstantno. Ako gledamo zadnjih nekoliko sezona, odnosno na sve ostale ekipe, ne mogu da pronađem ni jednu ekipu koja ima približan broj povreda. Kod Armani je problem što su njihove povrede, uglavnom sve povrede nosilaca glavnih igrača. Mi imamo druge primere, imamo Valenciju, imamo Baskoniju. Brate, Baskoniju su godinama zvali ono, kad su bili Caja Laboral, pa su ih zvali Caja Temporal. Ono, potpisuju igrače na mesec dana, na tri meseca, jer su im stalno povređeni igrači. Ali vrlo retko s njima da su oni nosioci budu povređeni. Da. Ovaj, i ovaj Valencija isto, svi koji godina, stalno bre, ja više ne... Znaš, svaki put se ne, vidi ga ovaj u Valenciji, ili ovaj u Baskoniji. Znaš, stalno zaboraviš na neke igrače koliko imaju povreda kroz celu sezonu. Onda su stalno su potpisivali ono, na dva, tri meseca igrače, ali kod Armani je problem što su stalno povređeni Shields, Mirotić, Billy Baron, ranije Delaney, Datome, znači to su sve bitni igrači koji su nosioci i to utiče na njih jednostavno. I onda dovode igrače, pokušavaju da pokrpe, ali ti ne možeš lako nađeš igrača koji će biti nosilac. I to je po mojom mišljenju najveći problem Armanija, kogod to zvučalo kao neka prosta konstatacija kao povrede. Nekad ljudi kažu povrede, ali nisu toliko povrede problem jer nisu to nosioci. Jeste. Pa vidjet ćemo, ajde, kako će to da bude. Mislim, ima tu milion faktora, sad možda se priča o tome kad kreću pripreme, da li je to dovoljno vremena da se igrači pripreme za sezonu. Pa, teško je da se komentariše kad ne znaš unutra, ali prosto ono, negde se postavi pitanje prosto da li nešto u metodologiji rada nije kako treba kad se dešavaju te povrede. Znaš, Armani ti je opet jedan od onih primera ko što pričamo za NBA, Armani je jedna od najboljih organizacija u evropskoj košarci bez ikakve dileme, u smislu nekih uslova, logistike, putovanja, aviona, medical staff i oprema za oporavak igrača. To sam baš, kada sam intervjuisao Nemanju Nedovića, sve vremena nismo pričali na tu temu, ono, uporedio mi je da je to stvarno NBA nivo. U tom nekom smislu. Dobro, I eto Armani... Imaš čime da uporedi, mislim. Pa da, i sad eto ti je, to ti je primjer da se u Armaniju, koji ima sve te uslove, igrači malte ne povređuju. Izbaksuzirali su. Kao u NBA. Znači to je, ono, toliko su se posvetili potencijalnom oporavku igrača da su izbaksuzirali. Da nemaju nikoga u stafu, onda bi se manje povređivali. Što se Partizana tiče, dve izazovne utakmice u smislu protiv timova, protiv kojih je switch odbrana bila veoma važna. U prvom delu sezone Partizan je switch odbranu na preuzimanja dobio Fenerbahče, okrenuli su utakmicu, dobili su. Isto to su radili prošle godine protiv Makabija, ja sam tad posle pobede protiv Fenera rekao da me ta utakmica bukvalno preslikana protiv Makabija iz prošle sezone, tako da će u ove te dve utakmice za Partizan biti veoma bitna i ta neka vrsta odbrane koncentracije i da vidimo reakciju Partizana nakon ovog bolnog poraza protiv Crvene zvezde pre svega. Pa Makabi je ono must win situacija, definitivno, s tim što je Makabi isto spadao u ovu kategoriju ekipa koju ja ne mogu da definišem do kraja. Imaju velike oscilacije, naravno i zbog celokupne situacije koja ih prati, zbog toga što igraju van svog domaćeg terena, pričali smo o tome, ali isto to je ekipa koja mogu da zamislim da napravi iznenađenje na utakmici, da uđe u utakmicu u boljem ritmu, a mogu i da zamislim prosto neku vrstu dominacije Partizana. Jako mi je teško da... Oni su prošle godine recimo u prvom poluvremenu sve pogađali. Pa upravo to, na to je mislim. Njihova jača strana, oni su sve pogađali, onda ih je Partizan u drugom poluvremenu, Partizan se, ono, sećam se, od prve sekunde drugog poluvremena do kraja preuzimao sve i tu su poremetili flow, natrali su ono tada Baldwina i Lorenza Browna, sve da igraju na 1-1-1. Ovo što je sada Partizan imao problem protiv Crvene zvezde, tu je Makabi, kao i Fenerbahče protiv Partizana u Beogradu, su ušli u taj problem, jednostavno razbijen im je protok lopte i zasnovana im igra bila na individualnim rješenjima. Tako da, to su neki izazovi večitih pred ovo naredno duplo kolo. Da, i kaj je opet sledeće, ono, opet tamo. Uf, nisam gledao, ali kažem ti, ovo duplo kolo, znači kao... ovo duplo kolo je iznuđeno zbog Fibinog prozora koji je ono u februaru, ako se ne varam, kad su i kupovi, tako svaka da... Svaka čast svima. Dobro, u ovom kolu smo imali još dve vrlo interesantne utakmice, jedna je El Clasico između Reala i Barse, pobeda Barcelone, koja, pričali smo o Barsi da je tim, iako su ono sjajno startovali u Euroligi, da meni je to tim koji mora mnoge stvari da dokaže, ova utakmica protiv Reala mi je dokazala jednu stvar, to je da Barsi tekako taktički može da se prilagodi, da može nađe neka rešenja i to ni manje više nego protiv Reala u utakmici gde je, da kažemo, tri puta već poražena ove sezone od najvećeg rivala. I utakmica koja mi pokazala, odnosno potvrdila ono što stalno pričamo, da Real ima dosta slabosti
koje jednostavno niko do sada nije eksploatisao niti ekspozovao, što je Barca uradila na ovoj utakmici. Da. Pa zato što je teško da ti prvo nemaš dovoljno ekipu u Evropi koji imaju taj kvalitet igrača i takav da roster da može, jeste, da. Da može dođe do izdrža. E sad, ali je problem u tome što ti možeš da ih razotkriš na jednoj utakmici. Ali da li će igrači tvoji biti sposobni da pogađaju što treba da izvrše taktičke detalje u svakoj utakmici koju igraš protiv njih. I tu je najveći kvalitet Reala što oni su jednostavno... Njihov generički mod igre je dovoljno kvalitetan da pobeđuješ u velikoj većini utakmica. Dok ekipe poput Barcelone, kad igraju protiv njih, oni moraju da se prilagođavaju, da izvode razne taktičke detalje koji će pokušavati opet šta? Da poremete ritam Reala. A Real je, pogotovo napadački, kad gledamo jedna napadačka mašina koja će funkcionisati ili koja funkcioniše u najvećem broju slučajeva, koja može da se rani, koja može da se uvede u određenu situaciju gde moraju da ulaze u improvizacije na koje nisu navikli, ali će oni vremenom i to pohvatati kada bude bila prilika za to. Tako da, slažem se da je, pogotovo i sad utakmica protiv Efesa, pokazala je neke strane Reala neku ranjivost, ali isto tako mislim da su oni dalje definitivna ekipa koja je najjača u Euroligi. Za sada bez ikakve dileme. Opet je ta switch odbrana napravila veliku razliku, ali u drugom poluvremenu Barca krenula da preuzima. Barca ušla čvrsto spremna i natrali su Real na šta? Da. Na šut za 3 poena. 30 i nešto trojke su ispalili, uglavnom isto iz nekih izolacija. Eto, kad jedan Real ne uspe da nađe, mi smo već pričali o specifičnostima odbrane sa preuzimanjima, to je takozvani switch odbrani, i koliko ona može da poremeti timove, ako nisi smiran, ako nemaš gomilu nekih rešenja da nađeš, jednostavno, ta neka energija Barcelone je bila takva da Real nije našao druga rešenja, i oni su šutnuli više trojke nego dvojke na toj utakmici. U sve to, mislim da su malo uspeli da uspore Real, nisu im dozvolili da se onako rastrči, da je na tu neku bržu igru. Kad god bi Real uspio nađe tu bržu igru, imali su rezultat. A to je isto jedna od Realovih odlika. Jeste, da bi ti mogao da uđeš u tu vrstu preuzimanja protiv ekipe koja isto ima vrhunsku pozicionu veličinu kao što ima Real, ti moraš da imaš to na svojoj strani. Znači ti moraš da imaš igrače koji imaju dovoljan size da preuzimaju s polja i nutra. A pre svega Tavaresa moraš da zadržiš. Mislim. A da imaš isto tako igrače koji su motorički, da kažemo pre svega brzinski sposobni, da nakon tih preuzimanja mogu da pokriju bekove, pogotovo igrača poput Kampaca. Znači, jer Real ima vrhunsku pozicionu veličinu od 2 do 4, naravno i na 5, i ima dva prava dominantna Kjeca i Peticu. Znači, to su igrači koji su on old school 1 i old school 5. Da bi ti igrao preuzimanje protiv tako dominantnog Keca i tako dominantne Petice, opet ti moraš da imaš stvarno ekipu koja je na vrhunskom nivou fizičkih mogućnosti i što, koja opet taktički ima. Može da... Da, koja što ima. Što Barca ima, znači Veselog što se tiče unutrašnjih pozicija, ima Satoranskog koji je telo na poziciji playmakera, Jokubaitis isto. Znači sve su to igrači, odnosno personala koje Barcelona ima na svom raspolaganju. Pritom i Barca igrala bez Abrinesa na toj utakmici. Abrines je jedan od najpocenjenijih defanzivaca u Euroligi. Znaš, ono, svi gledaju kroz dobar šut, kroz ovo, kroz ono, kao on je ovakav, on je onakav. Niko ne primećuje zapravo kako Abrines igra dobru odbranu. Da. Pa eto. Znači, i svi su od 2 do 4 su isto krupni, visoki, mogu da preuzimaju, mogu da... Pa da, Joel Parra ima ulogu baš iz tog razloga. I oni su u tom smislu nekog reaktivnog taktičkog odgovora, ekipa koja je potentna, koja može da napravi problem svima, ne samo Realu, ali je pitanje da li su dovoljno rutineri da reše kada bude trebalo ili sutra u play-offu. Tako je. To je mi najveće pitanje za Barsu, ono što smo pričali od početka. Da. To je mi najveći znak pitanja za Barcelone na duže staze i kad se bude lomilo, da li će biti u stanju da te stvari donesu na teren. U kontinuitetu. U jednoj utakmici u redu, ali već pomenuo, znači oni su tri puta već izgubili do sada. Tako je. Znači to je 1-3, nije 2-2. Jel? Dve teme unutar ove teme su mi bitne. Imali smo jedno pitanje vezano za Tavaresa. Da. Jel znaš iz glave pitanje tačno kako da nešto ne pogrešimo? Bilo je pitanje u kontekstu toga da se on posmatra kao dominantan centar, a da sa druge strane ekipe često ga targetiraju kroz pop i određene detalje koje on u igri ne može da isprati. Da. Slažem se sa našim gledaocem u smislu te etikete. Ja isto mrzim etikete i generalno nikad nisam ni rekao za Tavaresa u smislu dominantan. On radi neke stvari koje radi i on kao takav se idealno uklapa u sistem Reala,
ali sad da je to kao on nužno primarno dominantan, da on primarno donosi Realu tu dominaciju, s time se ne slažem uopšte, jer svi ovi ostali su ti koji Tavaresa čine tako dominantnim, jeste, s jedne strane. S druge strane... I potpuno odsustvo, da kažemo, vrhunskih centara na nivou Evrolige. Da. A s druge strane, opet se ne slažem ni sa činjenicom da timovi prave toliko prednosti, jer su opet to neke etikete i kroz neku pogrešnu terminologiju i kroz neke ocene, jer Real sa Tavaresom, videli smo, ponekad i preuzima. Da. Pričali smo već kako su oni faul napredovali u tom segmentu, da su počeli da preuzimaju, ali ne stalno. I sad ti kad imaš Real sa ovim ostalim igračima, kad je tu Dek, kad je tu, ne znam, i NDI koji preuzima kao četvorka, nužno ti je lakše da, jel te, igraš pick and roll protiv Tavaresa, koji ti u dropu i koji ti ostavi neki prostor da odatle nešto iskreiraš. Ali, to nije posledica slabosti Tavaresa, nego samo koncepcije. Ako ti igraš pick and roll sa četvorkom, najčešće će ti preuzimati. Što dovode dalje problema, ti ne možeš protiv Reala nađeš loko mis mečeva ako ti ispreuzimaju. Tako da su to te stvari koje trebaju malo precizno da se kažu, jer sad niko ne uvlači Tavaresa u pick and roll, zašto on loš defanzivac pick and roll. Partizan mu je pravio problem sa pick and popom i to smo pričali sa Smajlegićem, gde je jednostavno treneru Mateju trebalo vremena da promeni koncepciju, ne u smislu, mi smo to smatrali da ti ja, kad smo pričali pre par epizoda, da možda jednostavno oni nisu očekivali da će Smajlegić u kontinuitetu praviti taj problem, pa je kasno rešio da preuzima, odnosno da radi taj pil, da preuzme na pick and popu i da napravi drugu vrstu izbora i rizika. Mislim da je samo to problem, da jednostavno ne prave timovi neku preveliku prednost preko ovoga Tavaresa, znaš. Samo je više malo, da kažemo, neka neprecizna priča ili površna priča, kao što je recimo bio slučaj u onom finalu Golden State-a i Bostona. Ne znam da se sećaš, mi smo pominjali tada. Svi su napali tada ime u doku, kao vidi ludaka, brani u dropu Stefa Karija. I sad, zato što jedan segment toga je kad ti braniš u dropu, tada imali smo i pitanje da malo objasnimo neku terminologiju i sad mi smo se i trudili sad u nekim epizodama da neke stvari objasnimo. Drop odbrana je centar koji je ispod nivoa tako bloka je. I koji vam brani prodor u reket, a potencijalno imate prostor za šut iz driblinga. I sad logično, prva pomisao je, ok, to je dovoljno prostora Karija da pripaljuje trojke. Međutim, kad ti pogledaš širu sliku toga, na toj prvoj utakmici koju Boston dobio tada u finalu, Boston je Golden State uzeo sve one druge stvari. Kari je davao, ali nije bilo onog zunzarenja, da, protrčavanja, da, ulaska u reket, jer to je podcenjena stvar u igri Golden State-a bila godinama, ti poeni iz reketa. Svi su videli samo trojke, ali niko nije video reket. Nije bilo protoka lopte, nisu bili otvoreni šutevi za Klaya Thompsona i ostale igrače. Jednostavno, taj izbor imao dok je bio tada takav da brani u dropu. Kari jeste pogađao i dao veliki broj poena, ali svega ostaloga nije bilo. I ekipa je dobila tu utakmicu. Tako da mislim da je to slučaj sada sa Tavaresom, dosta nekih nepreciznih ocena dovodi do toga da kao timovi možda imaju neku prednost protiv njega. Ja to ne stičem utisak, ali opet s druge strane ne slažem se s tim da on nužno kao najdominantnija petica Evrolige. Jer recimo etiketa je bila i prošle godine kada je Real pobedio Crvenu zvezdu u Pioniru, gde jeste Tavares bio u nevjerovatnoj formi, sada igrao sjajno i na toj utakmici imao nekoliko bitnih poena. Ti ja smo pričali tada, meni su tu utakmicu direktno dobili Sergio Rodriguez i Musa, koji su tada našli Realu smirenost, da su ovi ostali igrači imali velikih problema i kada su oni ušli na teren, oni su tu napravili neki zaokret iz koje kasnije samo profitirao Tavares sa nekim situacijama. Tako da, znaš, u tim nekim situacijama je moje mišljenje da se možda nešto overhypuje, a opet s ove druge strane mislim da ne bi smelo ni da se poceni ono što Tavares radi na terenu. Pa tu ima više stvari, pre svega šta znači da je neko dominantan. Pretpostavljam da većina ljudi kada priča o dominantnim, pogotovo centrima, misli na, ne znam, Shaquille O'Neala. Mislim na takvu vrstu učinka, da. Da, za mene je to dominacija. Iz te strane... Jokić je dominacija. Jest, na drugi način, ali apsolutno dominacija, slažem se, pa i Embiid. To je ta vrsta dominacije, jednostavno je nemoguće očekivati od bilo kog igrača u Evroligi i od centra pogotovo, jer jednostavno nije ni blizu tog tehničkog nivoa, niti je te vrste, recimo ako pričamo o Shaquillu, te vrste motoričke sposobnosti u kombinaciji sa tehnikom koja je inače kod Shaqa bila izuzetno podcenjena kategorija u njegovoj igri.
Tako da tu vrstu dominacije na koju ljudi misle kada se priča o dominaciji, naravno da ne možemo da očekujemo od Tavaresa. Tavares je prosto igrač koji je u potpunosti maksimizovao svoj potencijal kao igrač. U sistemu jest, igre Reala jest. I u okruženju. I jedan igrač koji je u suštini po svim svojim karakteristikama trebao da bude role player, jel te, kao igrač koji uloge. Je... Kakav role, misliš, igrač uloge. Da, igrač uloge, znači igrač uloge koji ima izuzetnu veličinu, koji prosto je dobar čuvar obruča, odličan na skoku. A kao takav i došao u Real. Tako je, i on je prosto kao takav bio jedan projekat koji je samo kroz godine, kroz očigledno izuzetan rad na sebi, pre svega u fizičkom smislu, a boga mi i u košarkaškom, napredak koji je ostvario... Jer on je kasno počeo se baviti košarkom u 17. godini. Jeste, ja sam pisao o tome kada su igrali prošle sezone Partizan pred utakmicu, pred u stvari seriju celu Partizana i Real Madrida, dosta o njemu. I on je čovjek koji je ostvario maksimum, znači ne da je maksimalno, znači on je prebacio maksimalno svoj potencijal i kao takav on jednostavno na nivou Evrolige pre svega ni nema dovoljnu konkurenciju u vidu protivničkih centara jer se celokupna koncepcija evropske košarke okrenula ka niskim centrima i on kao neko ko je motorički vrlo solidan za tu veličinu koju ima, prati to donekle, a uspeva da svojom visinom i snagom ostvari ne dominaciju u konvencionalnom smislu te reči, ali da ostvaruje prednost. Možemo da uporedimo sa slučajem Bobana Marjanovića u Crvenoj zvezdi. Pa to je najbolje poređenje koje možemo da napravimo. Jer je on tada došao u Crvenu zvezdu i zahvaljujući okruženju je postao dominantan i čini se da se igralo više kroz njega i da kažemo, njegovi rivali na terenu nisu mogli to da isprate. Zato što on u potpunosti odskače od koncepcije ekipa i kao takav Bobi je bio mnogo bolji napadač, Tavares je pre svega mnogo bolji defanzivac i bolji je motorički, naravno tu nema nikakve dileme i on je vremenom kroz to iskustvo koje je sticao došao do taktičkog nivoa da može da prepozna neke stvari, čak i da napadne sa posta, da kažem ono, naštrebao je par poteza iz kojih on može da rešava situaciju, on nema ni blizu tu mogućnost improvizacije kao recimo ti pravi vrhunski centri dominantni kao što je Jokić, kao što je Embiid, nego jednostavno naučio je da na najbolji mogući način koristi svoje fizičke predispozicije i to je iskombinovao sa višim nivom taktičke pismenosti koji je opet proizvod igranja u Realu, sa okružen sa vrhunskim igračima i sa igračima koji znaju da prepoznaju njegove kvalitete i jednostavno bre iskustvo koje stičeš, igraš toliko utakmica na tom nivou. I ono što ja stalno ponavljam, Real ima najbolje raspoređene uloge unutar tima, bez ikakve dileme. Upravo to. I ima igrače koji su, ovo što je pominjao trener Obradović za korišćenje Gillespija, to je Real u svojoj suštini, znači ima izuzetno inteligentne, taktički pismene igrače koji će njega da pronalaze u situacijama, koji će njega napraviti da izgleda još bolje nego što on jeste. To ne znači da je on loš, on je igrao iz Zelenogorska ostrva sasvim solidno, ali ne može nikada da dođe. A neće imati tu vrstu dominacije. Jer nije taj igrač, jednostavno, nije taj igrač. Ne donosi ti instant dominaciju, on sad kao reprezentativac Zelenogorskih ostrva protiv neke bolje reprezentacije. A to nije on Luka Dončić, znači neće on napraviti, ne znam, pored sebe pet igrača boljim samo zato što je tu, nego će ti doneti... Niti će instant doneti 35 poena, da kažeš sigurno. Doneće ti stabilnost, sigurnost na skoku, jedan dobar odnos prema utakmici, to je to. Natraće protivnike da šutiraju te šuteve. To je to, mislim, i to je to. Tako da jedan igrač uloge, na kraju krajeva, on i da se vratio ili da je nastavio svoj put u NBA ligi, on prosto nikada, ne znam li bi kad bio starter, iskreno. Realove uloge najbolje se vidi recimo Mario Hezonja. Jeste. Pričali smo o tome. Hezonja koji je tretiran i kao ovakav i kao onakav i imao razne uloge po timovima, došao je u Real, gde je on, da kažemo, neka tamo opcija. Jeste. I Enta, onda iz te, da, iz on je iz te opcije, on izgleda mnogo bolje nego što je igrao kroz čitavu karijeru. Manje stvari se traži od njega, a ove stvari koji su njegovi kvaliteti u takvoj ulozi dolaze maksimalno do izražaja i igra, po mom mišljenju, najbolju svoju košarku iz prostog razloga samo što je okruženje tako. Jeste, i to je ta opet percepcija o kojoj smo pričali. Znači, kad gledamo primjer, tako i fit i percepcija. Ti sad kad gledaš Hezonju, jedan od razloga zašto je on konstantno bio smatran kao igrač koji je podbacivao u kubilo ranijim, jeste, je zato što se od njega previše i očekivalo. Znači, ljudi su od njega očekivali da bude Kobe Bryant. Mislim, naravno, ne na tom nivou na kom je bio Kobe Bryant, ali da bude taj tip igrača. Da bude igrač sa tom visinom, koji može da kreira, koji može da
igra 1 na 1, koji može, on sve to može da igra, ali da li može da igra u obimu kojim je to bilo prognozirano? Ne. On može to da igra u ovom obimu u kojem to radi u Realu, okruženi sa igračima koji će ga sakriti kada on ima loš tako dan, a kada ima dobar dan, kao što je recimo bilo sinoć, on će izgledati fenomenalno. Isti slučaj i sa Musom. Yes. Znaš, Musa je jedan od igrača, ja sam to i kad sam pričao sa NBA scoutima ono vreme, ja sam im rekao, ako Musa ne može da bude igrač uloge. Ne. Znači, ti ga dovedeš u NBA da ti bude igrač uloge, nema šanse. Ne, Musa mora da bude lider, mora da ima loptu, mora da ima... S tim što opet je bilo pitanje da li on to može na tom nivou konstantno da bude lider. Znaš, a došao u Real u savršenu ulogu gde ima oko sebe ove iskusnije da pokrpe i onda on u toj situaciji ima tu slobodu, njemu to savršeno odgovara. Jeste. Znaš, ono, ima da kažemo neko ko će ga rasteretiti malo, a opet s druge strane... A opet će imaće da vuče. Imaće svoju suštinu da on vuče, da bude tu glavni, da radi stvari koje zna i njemu ta uloga savršeno odgovara. Jeste, ali to što ima Real, to prvo nema niko drugi u Evropi. A pazi ovo... I skoro je nemoguće napraviti. A pazi ovo, ove sezone to niko ne primećuje. Real nema nijednog Amerikanca. Nema, da. Ja sam primetio kad sam se, ono što smo pričali, kad sam tražio, kad sam gledao rostere, nema niti jedan. Ovi koji su otišli, znači Williams, Goss, Randolph iz prošle sezone, koje je bio još neko prošle godine, nemaju više Amerikanaca. To je vrlo interesantno. I to što je Realu isto interesantno prethodnih svih godina, da su njima strani igrači dolazili kao igrači uloge. Da. Znaš, oni su njima nosioci bili domaći igrači, uglavnom, čak i taj Campazzo je godinama bio igrač uloge, sada je sa većom ulogom, naravno. Ali opet, već smo pričali i on u tom okruženju može da bude slobodniji, da igra ono što on zna, a da se ne traži od njega da bude lider. Ali znaš šta je tu sad interesantno? Mi kad pričamo o igračima uloge i taj termin igrač uloge, to ne mora znači da je mala uloga. Tako je, da. Jer da. Mi sad kad kažemo igrač uloge, neko će kaže, pa kako on bio igrač uloge, igrao je ne znam koliko, pa to ne znači da nije igrač uloge, prosto, da. Jer uloga može da bude i šuter, uloga može da bude bilo koja. Kad klasifikujemo igrače, odnosno najda koristimo taj američki termin superstar, u odnosu na igrača uloge, razlike što su ovo, mada opet smo i tome pričali koliko uopšte i postoji superstarova na tom nivou, ali taj fit i to korišćenje, jer vezano konkretno eto za Musu, je što ti imaš oko sebe igrače koji znaju da se sklone i da te puste da vučeš kad treba, a znaju da ti uzmu loptu kad trebaju oni da reši da kažu sačekaj sad. Recimo, Partizan imao svoje vremena što je Bogdan Bogdanović imao savršenog, da kažemo, mentora u vidu Saše Pavlovića, on je prvi dolazak Pavlovića, gde je Pavlović savršeno to odradio, se kaže, sklonio se Bogdanoviću i samo mu je bio ono, da kažemo, kad je potrebno da on će donese to svoje iskustvo. Osigurač. A radio je svoj posao ono što je trebalo i, kažem, kad je trebalo da se preuzme na sebe teret, preuzimao je teret i Bogdanović je savršeno. Bogdanović je zapravo u tom nekom periodu svoje karijere u Partizanu imao i najveću eksploziju i odatle je otišao pa na još više nivo posto u Fenerbahče. Omogućio mu je da procveta, to pa da, je to. Pa da, ali to je jako teško naći igrače koji su dovoljno kvalitetni košarkaški i dovoljno inteligencije da se i spremnosti da, znaš, ono, preuzimaju na sebe odgovornost kad je važno, a da opet znaju da puste. Jako teško. Druga pod tema sa El Clasica mi je suđenje. Pričali smo o utakmici Virtus Partizan, pričali smo o onoj situaciji nesportskoj nad Panterom, da li je bila, da li nije bila. Vidim da neki naši gledoci nisu razumeli i pored toga što smo pričali i naglasili o čemu pričamo, da ne pričamo o samoj toj odluci, nego da pričamo o nekoj tendenciji u suđenju gde su dovedene sudije u neku situaciju, odnosno gledano mi kao ljubitelji košarke se nerviramo više zbog nekih stvari koje bi trebali da budu lakše, a na kraju su doveli sudije u situaciju da mora da rade 300 nekih drugih analiza da bi doneli odluku. Suđenje na meču Barca Real, moj utisak je bio takav da se pokazalo, evo, ipak može, kao, ipak može ovo što smo pričali. Moj utisak je da je El Clasico toliko veliki brend za Euroligu da su se sudije prilagodile toj utakmici sa više neke slobode za nekim normalnim ljudskim kriterijom, a ne kompjuteraškim kriterijumom. Mnogo je teško suditi El Clasico. Energija je velika, tenzije su velike na drugi način. Stil igre timova je takav da se igra brzo, da ima dosta flopa i svega ostaloga. Sudije su bile odlično pripremljene za tu utakmicu, nisu nasedale, nisu sekle utakmicu, imali su par grešaka, to je normalna stvar. Znači, svako ko radi pogrešit će, kad su sudije u pitanju, meni najbitnije da nemaju tendenciju. Da. A grešaka će biti, bit će velikih, bit će malih, bit će nekih neprimetnih, to je normalna stvar, svi greše, igrači, treneri, sudije, komentatori, gledaoci na kraju krajeva ne vide neke stvari, možda se može smatrati greškom, znaš. Tako da mislim da su ovu utakmicu osudili vrlo dobro samim kriterijumom, gde
Recimo, ne znam, Kampaco imao dosta nekih situacija da je flopovao. Još neki igrači su dosta flopovali na toj utakmici. Čudo. Arbitri nisu znači, nema običaja. Nisu davali preveliku pažnju tom flopu u smislu neće svirati kao faul, odnosno samo neće nagaditi flopera, ignorisat će, neće prekidati utakmicu, neće ubiti flow utakmici. Meni deluje kao da je to bilo na nekom višem nivou dogovoreno, okej, okay, ovo da. Nam je bitan brand za Euroligu, El Clasico, nećemo da ga uništimo sa ovim, ono, ovakvim gledanjem suđenja, znaš. Da. Eto ono što smo mi pričali u prošloj epizodi, što je moja želja bila, da sudije moraju kao neka starija vremena dobiju slobodu da kažemo, ljudski faktor uvedu, da imaju tu vrstu slobode da osete neku situaciju, utakmicu, da procene, a ne da strogo idu i da imaju taj strah od ponovljenog snimka, od instant replaya, koji će dokazati, ovo je bio kontakt, ovo je faul, pogrešili ste. Da. I meni utisak bio da je suđenje bilo odlično na toj utakmici u smislu kriterijuma, a da je, kako se zove, situacija bila da recimo Molkoče sudio, koji sudio istu utakmicu između Partizana i Virtusa. I onda vidimo tu, da. Recimo, malo neke drugačije stvari, iako je recimo i na toj utakmici bila jedna slična situacija kao ovaj potencijalni nesportski faul nad Panterom, ista jedna situacija je bila nad Kampacom, da isto nisu na kraju, iako su gledali, nisu dosudili nesportsko, znaš. I sad će mi biti interesantno, pratit ću baš i Molkoča, koji je onako sudija, koji i u Turskoj ligi zna dosta da greši, ali recimo na ovoj utakmici celokupna ta trojka dobro sudila na Barca Real. Tako će mi biti interesantno da ispratim te situacije, da li je tendencija da to stvarno nije nesportska ili jeste nesportska, znaš, to treba isto ovako malo ispratiti, ali moj utisak je bio da su sudije apsolutno osetile utakmicu da nisu tim nekim kompjuteraškim, kako ja da. Kažem, gledanjem na kriterijum, nisu osakatile utakmicu. Mislim da je suština u tome što ti kada si rekao to da treba dati veću slobodu sudijama, si mislio na to da ti sad sa pretaranim uvođenjem pravila, da kažemo, za svaku određenu potencijalnu situaciju koja može da se desi na košarkaškom terenu. To je ono prosto ako možemo da se prebacimo i na polje prava, jel? Ti ne možeš nikada da zakonom podvedeš pod zakon sve moguće sve situacije moguće, koje tako. Mogu da se dese u životu. Jel? I da proisteknu. Je. Jeste. I onda ti prosto moraš da imaš onako zakone koji na neki način pogađaju suštinu života ili ako pričamo o sportu sporta i da na pravi način edukuješ one koji sprovode zakon, u ovom slučaju sudije, da tumače na pravi način i kroz suštinu i esenciju sporta te situacije koje su se desile. Jer ono što ljudi ne mogu da razumeju je da sa preteranim brojem pravila i nekih novih tendencija u suđenju, ti uvodiš zabunu tim istim sudijama. Jeste. I na to si ti mislio kad si rekao tako da im treba veća sloboda. Ne u smislu veća sloboda da oni sude šta god hoće, naravno. Nego da im se da diskreciono pravo da tako prepoznaju je. U kontekstu događaja i situacije da li je to za nesportsku, da li je običan faul, da li je flop, a ne da imaju tamo neki priručnik na kojem, ono, ne znam, se 50 nekih pravila međusobno sukobljavaju i da oni zato u trenutku ne znaju, ne znaju šta. E, upravo to. A pritom imaju strah od greške, jer je sad sve kao pokriveno šatro kamerama, pokriveno kamerama, koje opet suštinski su toliko loše u evropskoj košarci, da. Ne kamera, nego uglovi kamera, da ti jednostavno koliko situacija je bilo, ti ne možeš ništa da vidiš. Gledaj u ponovni snimak, mene ne ubede, evo sinoć na Real FC, pričat ćemo posle toj utakmici, pa je bila jedna situacija, recimo, da li gazio liniju iz kornera koja on je šutirao trojku. Hezunja da nije, ono, kad je bilo. Bila jedna situacija s Hezunjom, sigurno je bio jedan out. Ne znam, možda je bila još neka situacija. Ajde, neka trojka je bila gde ti, brate, iz tri ugla ne vidiš od protivničke noge da li gazi ili ne gazi. Znaš, i položaj kamera. Ti u NBA-u, brate, za svaku tu spornu situaciju imaš takve uglove. Pa kad ga zoomiraju, to se lepo vidi. Pa i kamere su postavljene na razni način. Ja znam da je to u evropskoj košarci sigurno u ovom trenutku teže uraditi kao na NBA-u. Ali ako je to onda teško, onda nemoj da kopiraš NBA u svemu. Iz tog ugla mislim da treba sudijama dati mogućnost, po znacima navoda, greške, jer oni su opterećeni sada, zato što sad šator te kamere kao njih će da otežaju njihov posao, a opet im neće pomoći u svakoj situaciji. Tako je. Jer evo sinoć na Real FC je bilo toliko situacija da je mene snimak na onoj situaciji nije ubedio da je odluka ispravna. Ili da nije ispravna. Pa zato što nikada nećeš moći ni do kraja, pogotovo one odluke koje su 50-50. Pa da, nije svaka odluka, mi možemo pričamo o egzaktnosti gaženja auta, gaženja linije. Jer te bi ubedila na situacija ali kontakti, faulovi, sitnice te vrste, znači mi možemo da vraćamo, možemo 10 godina
vremena da analiziramo neku situaciju i nećemo na kraju, ja ću možda misliti da je faul, ti možda nećeš misliti da je faul. I ni jedan ni drugi nećemo biti nužno u pravu. Tako je. A ta potreba da se bude potpuno egzaktan vodi u potpuno suprotnost od onoga zbog čega dolazi do toga. I zato kažemo da igrači koriste to, ta pravila i te neke, nazovi, sive zone, i ulaze u flop, ulaze u, traže način kako da prevare sistem, što se kaže. I to dovodi u neku drugu vrstu problema koja je možda gora od onog problema koji ranije je bio, koji su hteli da iščiste od nekih prljavih kontakata, od ovoga, od onoga. Odmah da se nadovežemo na situaciju protiv Efesa, ovaj posljednji koš Muse. Znači, sad ja verujem, sad komentarisao sam na Twitteru i sa ljudima, ja verujem da ti sad kroz taj priručnik možeš da pronađeš neki deo da ti opravdaš tu svoju sudijsku odluku. A svi koji gledamo utakmicu, svi koji volimo sport, prosto ne postoji način na koji može da se opravda ta odluka. Znači, ili ćeš reći da nije ni bio faul, izmislit ćeš cilindar, ne znam nije šta god, i tu bi se isto nadovezao jednu stvar vezano za taj polukrug, koju sam već pominjao ranije. Šta znači taj polukrug? A taj polukrug jer znači samo sad... za postavljanje za faul napadu, a ne za lakat. Upravo to sam teo da kažem. Samo služi jer ljudi kao, znaš, kao bio je u polukrugu, znači da uzem sad motku i da te opalim po glavi kao bio si u polukrugu, brate, ne računa se. Da, znači. Mislim, toliko pogrešno razmišljanje o sportu, gubi se suština, gubi se esencija igre. Znači, ja sam na svom prodoru do koša, znači hronološki gledano, prvo tebe nokautirao, pa onda položio loptu u koš i ti meni računaš da taj koš važi do kojeg sam ja došao na potpuno nelegalan način. Znači, to je isto kao da sam ja uzeo loptu, stavio ga pod majicu, trčao 10 koraka i šutno na koš. I kao koš važi, šta? A koraci? Znači, bili su koraci i koš važi isto vreme. Tu opet je jedan problem situacija. Znači, sudije nisu ništa svirale, onda su posle gledale snimak. Samim tim što nije nikakva odluka doneta, nema šta da se poništi gledanjem snimka. Znači, sudije su na kraju donele ispravnu odluku sa gledanjem snimka da je svirana nesportska musi. I to je jedno što su mogli da donesu, oni su samo to mogli da gledaju, jer nije ništa svirano. I nema šta da se promeni gledanjem snimka. Ali meni u tom trenutku nije jasno kako ne vide taj lakat u lice. Pa da, znaš. A to pogotovo plus. A to ćemo, dođemo opet na posle situaciju. Šta, oslanjaš se na snimke, dolazimo do te tačke. To je to. Znaš, ono kao, nema veze, kao, znaš, pogledat ću svako kasnije snimak. Znaš šta je meni sad, ja sam to sam pričao i kada su uvodili sve te stvari iz tehnologije u košarku, a i u fudbal, boga mi, ja i dalje stojim pri toj tvrdnji. Znači, VAR i sve te stvari, znači, po mom mišljenju treba da se koriste samo za ove materijalne stvari. Znači, da se vidi da li je linija, nije linija. Da, sve što je subjektivno ne bi trebalo. Da, razumem. Sve ovo ostalo, po mom mišljenju, narušava narušava, znaš, okej, sad, tehnički gledano to nije bila odluka, ne može se poništi koš, jel? Znači, i šta si dobio time? I šta onda? Znači, direktno si oštetio tim, znači ne može da doneseš nikakvo. A donosi odluku da je bilo, sad opet, ti moraš da shvatiš da čovječe, rezultat toga je taj koš. Znači, samim tim je i to neka vrsta odluke. Znači, ti si dozvolio si koš nekom promašnom odlukom, ako ja mogu da se žalim da li je bio nameran faul, kao što sad može po ovim pravilima challenge-a, zašto ja ne mogu da se žalim onda da koš koji je postignut na taj način je problematičan isto tako. Mislim, ili ako ti možeš da vratiš, kao sam sudija može da vrati, onda bi trebalo da možeš i da poništiš koš koji je bio direktan rezultat toga. Zašto jedna od stvari koje ljudi isto pocenjuju, a mnogi to i tvrde, zašto je fudbal najpopularniji sport? Zato što ima najjednostavnija pravila i najjednostavnija... I svuda su ista. Najprijemčivije ljubiteljima tog sporta. A počeo i fudbal da komplikuje stvari. Pa da, sa VAR-om. Počeo i fudbal i sa VAR-om i sa onim procenama ofsajda i sa promenom nekih stvari oko ofsajda i ovo da, i ono. Da, to je ono što Wenger insistira da krene da se menja to pravilo ofsajdu. Jednostavno, ne treba dirati neke stvari. Nekim sportovima to leži. Recimo, oni su svi krenuli to da kopiraju od američkog fudbala. Pa koji je prosto takva vrsta sporta, jer je to sport koji nema kontinuitet igre, pre svega. Znači, to je ogromna razlika koju ne razumijem kako ljudi to ne mogu da shvatiti. Znači, jedno je kad ti u NFL-u uvodiš non-stop replay, non-stop challenge, jer je to vrsta sporta koji se non-stop prekida. Znači, non-stop se prekida. Akcija prekid. Tebi je fudbal pogotovo sport koji se nikad ne prekida. Tebi je košarka sport koji ima svoje prekide, ali opet, znači, postoji jedna vrsta kontinuiteta igre non-stop koju ti sečeš i ubijaš ritam svima. Znači, ubijaš i onima koji su u dobrom ritmu, onima koji su u lošem ritmu, ubijaš sport na taj način,
A šta dobijaš? Koji je procena dobitka, pritom, ako pričamo o varu, koliko je to ulaganja, koliko je to novca, za koju konkretnu korist, ovaj, a da pritom... Je li neko manje nervozan sad u ne, konkretnu početku? Isto... Možda su i nervozniji ljudi. A da još pritom... više idu kao evo sad ima ovo pa su nas pokrali zbog ovoga. Ali znaš šta je najjača fora? Što ti pritom usput ubijaš kvalitet suđenja. Tako je. Nesvesno ga ubijaš, jer da. Počinju ljudi da se oslanjaju na taj snimak, manje na svoju procenu, manje na svoje ono znanje. Ono smo pričali, kao parking senzori. Tako je. Znaš, kao parking senzori, sudi se oslonila. Ti vremenom gubiš veštinu, gubiš tako veštinu gubiš za veštinu, to. Gubiš veštinu, bukvalno. I onda će da se desi situacija u kojoj... I još i stvaraš veći pritisak. Jeste, u kojoj ti nećeš videti lakat, nećeš osjetiti, jer si ti prosto isečen. Ti kada znaš da je do tebe i da ti moraš da vidiš svaku situaciju, ti ćeš da je vidiš, jer jednostavno ćeš tako da funkcionišeš. Dokle god ti znaš da možeš da staneš, da pauziraš, da se vratiš, jednostavno ti nećeš biti na tom nivou. Nesportski faulovi su pravi primer za to, jer zato što ranije nemoguće da sad sudije svaki nesportski moraju da gledaju, a ranije su ih lagano svirali, znalo se i sve ostalo. Ali zato što je postojalo jedan suštinski jasni osjećaj i gledaocima i učesnicima šta je šta. Opet u NBA-u, mislim da su jasnija pravila oko nesportskog faula, odnosno flagrant 1, flagrant 2, ali, da su mnogo jasnija tu pravila i tačno se zna. Ali znači, opet to, gledaju, ali je jasnije nego u Evropi. Sve to zajedno i ta promjena pravila između FIBA i ULEB-a i to što ljudi koji gledaju više ni sami ne znaju po kojim pravilima ne gledaju ne koju sudije, ligu. I evo ti najgluplji, najprizemniji primer koji ja mogu da dam iz svoje prakse, gde u utakmici meni nije dozvoljeno da na 3 sekunde pre kraja prenesem loptu u napadačko polje, gde navodno može samo posle koša, što sam naravno kasnije proverio i nije tačno, može da se prenese loptu na padačko polje, gde tu odluku donese čovjek koji je, ne znam, ono, 40 godina sudija delegat, gde verujem da više ni oni sami nisu sigurni, koje, jer posle sam ja našao sve, naravno napravljena je materijalna povreda pravila, ali hoću ti kažem, znači eto, sudije na tom nivou, delegati, ljudi koji su celog života u sportu, više ne znaju ni šta rade, ni koje odluke donose, ni po kojim pravilima sude, i ne vidimo koji je konkretan benefit toga, pogotovo bi sa velikim žaljenjem posmatrao fudbal kada bi napravio tu grešku i da krene ovim našim košarkaškim putem, kada bi trebalo da bude potpuno obrnuto, da košarka svuda bude ista, a ovako su pravila svuda različita, da li je college, da li je NBA, da li je evropska košarka, pa onda u okviru evropske internacionalne košarke FIBA i ULEB, što sve dovodi do dodatnih zabuna na potpuno gubitak samo igre kao sporta. Baš tako. Što se tiče te utakmice Reala i Efesa, to je utakmica gde recimo imali smo primer dosta i sudijskih grešaka i svega ostalog, ali to je recimo utakmica koja je na neki način savršen odgovor na jedno pitanje koje smo imali, a pitanje je bilo u smislu da šta mislimo da li neki evropski klubovi mogu da igraju NBA da, sezonu. Da, i kako bi prošli. I kako bi prošli. Mi smo već jednom smo imali tu priču i ja sam pominjao razlike. Znači, mi imamo Real koji pobedi Oklahoma u pripremnom periodu. Imamo ranije neke CSKA je dobijao i ne znam ko je sve dobijao ove NBA timove. Imao te situacije. Međutim, to je situacija gde je evropski tim već u formi u sezoni, NBA tim još uvijek daleko, nosioci ne igraju sa puno minutažom, pa imaju situacije gde... I ne zanima ih. Ne zanima, ne urade scouting za te utakmice, tako dalje, tako dalje. Pa smo pričali to iz ugla one priče grčkog kolege da se napravi onaj super kup za svetskog prvaka, da dođe NBA šampion, pa smo pričali da bi to bilo idealno da bude u sred sezone kad su svi u punoj formi, tako dalje, tako dalje. To su sve faktori. Međutim, najbolji primer ova sinoćna utakmica je ta... Znači, evo ti najbolji primer. 130-126 je bio rezultat za Real nakon 4 produžetka. Noć pre toga, 130-127 za Denver protiv Golden State-a u utakmici bez produžetaka. Znači, ti se ovdje imao 4 produžetka, tebi je rezultat manji nego ovde bez produžetaka. Imao si utakmicu gde je Nikola Jokić dao trojku za pobedu, gde je sve bilo pod velikom tenzijom, gde su utakmice, gde imaš često back-to-back, gde imaš utakmicu sa timovi putuju, prelaze toliki put u Sjedinjenim Američkim Državama, gde igraju back-to-back, gde igraju na svake dve noći i sve ostalo. U evropskoj košarci, sinoć je ova utakmica meni bila mučna poslednje dva produžetka. Znači, igrači mrtvi, jedva se kreću, greše, donose ishitrene odluke, sudije greše, znači, ono, svima, publika nije stizala da navija, umorni su svi. Ja kao gledalac sam bio umoran, ne mogu više gledam utakmicu. Znači, a ti u NBA-u, pap, je li tako, prvo traje utakmica 48 minuta, znači, posljednja četvrtina, ispade ko četvrtina, ali posljednji produžetak,
meni je utisak bio mučan, iskreno. Ja gledam, ljudi svi komentarišu, ne znam, ono, kao jedna od najvećih utakmica. Prvo, ne može da bude utakmica koja je regularni deo bilo čega, jedna od najvećih utakmica bilo čega. Znači, to je prosto, ovaj, ne može da bude, jer nije taj nivo, nije ta važnost, ono što lepotu čini sporta, važnost utakmice, ulog i tako dalje. Ovo je samo jedna utakmica regularnog dela, koliko god da će ostati zabeležena kao utakmica sa ne najvećim brojem produžetaka, ali eto, znači, tu negde. A posljednja četvrtina produžetaka, Larkin, znači ja gledam Larkina nema i snage. Samo gledam, nešto nema snaga, gledam će da umre, bro, čovjek, bro. Znači ti gledaš facu njegovu, znači on je, ja se bukvalno sam se plašio, dobije čovjek infarkt, da slomi nogu. Brate, treneri su bili umorni. Svi su onako izgledali, meni je delovalo kraj trećeg produžetka. Meni je izgledalo da su se ovi iz Efesa više smorili što nije kraj nego što nisu oni pobedili. Da, bukvalno. Znači ono kao, daj idemo kući. Ono, daj, napiši tamo nerešeno i daj svi da idemo kući. A šalu na stranu, opasno je. Prvo je drugačije i sport, drugačija pravila malo u odnosu na NBA i drugačije je sve. Potrošnja je, da kažemo, malo specifično veća, pogotovo za igrača poput Larkina koji igra 53 minuta na kraju. To je igrač koji svaki napad on igra. Mislim, ono, mene to podsjeća kao na ono mlađe kategorije, u mlađim pionirima imaš jednog što zna s loptom i on čovek ono, izađe samo kad ima pet ličnih i to je to. Svaki napad, ako uzmemo sada da merimo procenat ili da merimo sekunde ili vreme kod kojih je lopta u rukama Larkina, odnosno na napad Efesa, to je tolika potrošnja da je to nešto jezivo i ovaj, pogotovo druga utakmica duplog kola, znači, ne znam, i taj proizvod utakmice na kraju tom posljednjem produžetku je meni bio upravo to. Daj samo da se završi nekako, da ne izginemo svi, ovaj, ljudi to malo posmatraju. Mene to i to iritira, znaš, kao neke gladijatore, znaš, kao wow, ali zabavno, mislim, da. Šta je druže zabavno, mislim... I ne samo to, nego i tu izma dosta etiketa, kao u futbolu, znaš, kao 4-4, fenomenalna utakmica. Gledao sam milion utakmica 1-0, koje su 15 puta bolje bilo 4-4. Upravo to, mislim, nije mi sad namera kao da mi sad kontriramo svima, da, naravno, ali se potrefilo da nam je isti doživljaj bio, juče smo komentarisali tokom utakmice, znači ja gledam četvrti produžetak, meni je muka da ovo gledam, jer prvo nema više ni tog intenziteta, mrtvi su umorni, i upravo to svi izgleda, ono, sudje, dva, tri puta se desilo, Larkin se nešto spoticao sam sebi u nogu, jel tako, bilo je već to pri kraju, ja ne znam kome je to gušt za gledanje, i onda na to ne volim kad se posmatraju igrači i utakmice kao da su oni sad tu da nama pružaju neku zabavu, pa sad kao, zabavno bi bilo da bude 8 produžetaka, kao ajde, ono, znaš, kao igrati, još samo treba neko da uzme pištolj da im puca u noge, brate, mislim, znaš, kao ajde sad mi pleši, mislim, prosto me nervira to, jer nije bilo da možemo da kažemo da su igrači bili, ne znam, u ritmu, pa su igrali taj produžetak s nekom strašću, energijom, ne znam, nego su vidjeli da su mrtvi i onda je tebi kao zabavno da gledaš Larkina koji čovjek ono na izdahu, brate. Mislim, to je meni malo sadistički. I mislim da to zapravo najbolji odgovor razlike između NBA i evropske košarke. A razlika je pre svega u bruk kvalitetu igrača, ne možemo da pričamo o tome. Mi, ljudi, o fizičkim predispozicijama, o svemu tome. Ali ljudi mešaju stvari, mešaju proizvod kao utakmicu i kvalitet igrača koji je igraju. Mi možemo da pričamo o tome, da, zbog atmosfere, kao što je recimo, kao što su večiti derbi, kao što su ta rivalstva, Panathinaikos, Olympiakos, Barcelona, Real, da to kvalitet koji Euroliga ima u odnosu na NBA ligu. I na sam stil igre, da prosto se igra više timski, da to može igračima da bude zanimljivo, igračima neka zanimljivo, da bude pre svega publici. Ali da pričamo o poređenju, o kvalitetu igrača koji igraju u Euroligu i koji igraju u NBA ligu, to je presmešno. Evo, sad, to je neozbiljno je upravo to. Znaš, i evo sam primjer, recimo, pomenuo si minutažu Larkina i taj ceo osjećaj, i onda samo uporedi Lebrona Jamesa sa koliko godina, kakvu minutažu ima i kakav user rate ima. Pa uporedi sve igrače Toma Thibodeau-a, mislim, uporedi Bransona, ne moraš Lebrona, mislim, uporedi... Ne, evo pričamo o Lebronu, njegovim godinama konkretno, i on, pošto on neko ko je, jel te, često pocenjivan od mnogih za razne stvari, ali eto, ova utakmica mi je savršeno pokazala te neke stvari
Godinama smo pričali o tom rookie zidu u koji udare mnogi igrači kad dođu u NBA, kao počnu zalete se onda samo tokom sezone udare u zid, ne znaju gde biju posle. Ove, tako da su to sve stvari gde po mom mišljenju evropski timovi ne bi mogli da izdrže NBA sezonu, mogli bi da dobiju po koju utakmicu, neki oni najbolji tipa Real i to, da bi... ali na nivou cele sezone mislim da teško. Srki, do pre par godine je bilo da, ne znam, LeBron ulaže godišnje $1 milion samo u održavanje svog tela, a po inflaciji verovatno i 3 miliona sad to košta. O čemu mi daje da pričamo? Znači, to su plate najplaćenijih igrača u evropskoj košarci. I Tom Brady sa pižamama. A Tom Brady sa svojim onim mentorom slash trenerom, onim Alexom Guerrerom, koji je osmislio čitav onaj taj TB12 metod, gde je ono od ishrane, spavanja, ne znam, nije, ono, to su stvari... A te pižame, ono... Pižama, sve, znači, ono, ne znam, ono... Pa i LeBron je to često pričao... To je toliko detalja nekih da ideš bukvalno... LeBron je pričao, ono, često kroz one play-offove, kad je bio umoran i sve, znaš, te isključi se sa mreža, te ovo, te, znaš, ne obraća pažnju. Taj umor, taj psihološki umor, zaista ono zeznuta stvar, znaš. Kako nije, mislim. I to što oni igrači u NBA, posebno kad dođe play-off, pa ne, to su stvari koje ne mogu da se porade. To je opet deo problema koji ljudi ne razumiju kada Jokić i njegove igranje za reprezentaciju u pitanju, znaš. Pa, zato što je to je potrošnja prevelika, konkurencija ogromna, svako ima pravo na kraju dana da bude umoran. Ma da, ali da znaš, umoran. Ne reaguju svi isto na umor, na stres, na ovo, na ono, znaš, ima tu milion faktora da bi se gledalo to tako, ne znam, Gasol je mogao, ne znam, ovo je mogao, znaš. Ma svako je čovjek za sebe, bre, mislim. Za svaku situaciju koju neko kaže, ja nešto kažem, ti možda kažeš, čekaj, ali ovaj. Onda dođe vlada, kaže, ali da li on je ovaj, ja opet mogu kažem, da li onda je on ovaj. I samo ulaziš neki začarani krug, a suština svega da nismo svi isti. Stvari da ne reagujemo svi isto na... Upravo to, stvari koje meni prijaju ili meni smetaju, ne moraju nužno da budu isto stvari koje tebi prijaju ili smetaju. Ili znači... što kažu, ona stvar koja je meni otrov, tebi je lek i obrnuto. Jeste. I to tako treba i posmatrati, ali opet je važno da se istakne da u isto vreme je moguće da Evroliga kao utakmica, evroligaška utakmica bude zanimljivija od NBA utakmice, naravno. Kao što može i utakmica mlađih pionira ili pionira da bude zanimljivija od seniorske, ali to ne znači da je kvalitetnija, nego samo da je zanimljivija, a to jedno s drugim nema veze. Tako je. Da vidim da li nešto nismo zaboravili od nekih tema, ili imamo vremena. Vlado, koliko bijemo sad trenutno? Smo prešli 2 sata. Da, 2:10 možda, jel tako? Hoćemo kratko samo još da dotaknemo trade Knicksa i naših mučenih Knicksa. Mučeni Knicksi koji, ono, ja mislim, šta god da urade, da naprave trade, da dođu, ne znam, LeBron, Durant, ne znam, nije Steph Curry, da bi opet bilo kao, vidi ovi Knicksi šta rade. Kao, da, kao, da, da, da. Šta su, koga su ovo doveli, kao, šta sad ovi već imaju toliko i toliko godina? Ajde ovako, znači, ja isto Knicks-e, ono, gotivim još iz 90-ih godina i onako, pratim kako god da je situacija, ja pratim. Međutim, moj utisak je bio, prošle i ove sezone, da nikad sa manjom pažnjom nisam pratio Knicks-e. Razlog je taj. Sad pazi, tu dosta specifično. Znači, sad ovo Knicks-i su ušli u kolotečinu jednu, bili gde, to je to. Nema ni levo, pazi, ni desno. Ja čak nemam ni problem s tim. Znači, nemam problem sa tim, ono što mnogi kao pričaju, ti bodo u ovo, ono, i sa tom vrtnom kolotečinu. Ja nemam problem s tim, ja to volim. Volim kad tim ima svoju neku specifičnost i ja to volim. Znači, uopšte mi to nije, nikakav mi to problem nije bio. E sad, no, znači, ima dosta nekih stvari. Lupam sad, ono, ispadne onaj Mitchell Robinson, uđe Hartenstein u petorku, ti imaš petorku s 4 levoruka igrača. Sve kontra. Sve kontra od celog sveta rade, razumeš? I to sve. Međutim, moj utisak je bio, mučan utisak mi je bio, znači, RJ Barrett i Julius Randle zajedno na terenu u ekipi, znači, ja to nisam mogao da prebacim. Sve sam preživeo. Da uživam u toj košarci. Jareda Jeffrisa sam preživeo, ne znam, ma, ali sve, ali ti... Bereta i Rendla nikako. Jeli ti isto si imao taj? Pa ne, ja generalno imam o Beretu, mislim, ajde ti završi pa ću gledaj ja... ovako, znači, Rendl, njegov stil igre, nemam ni problem s njegovim stilom igre, ali imam problem sa stilom igre kad je tu i Beret. Znači, mnogo nekih odluka na terenu koje su usiljene, koje su na pamet, koje... ne znam, su ne znam kakve... A je generalno igraju ružnu košarku, mislim, realno igraju jedan i ružnu drugi košarku. Znaš, i onda kad je Randle sam, tu ja nemam problem, znaš, možda malo više stvari radi Randle od onoga što bi ja volio, možda malo više uzima nekih šuteva malo... iz driblinga i tako to. S druge strane, kad na to dođeš Bereta, znaš, meni je baš to bilo naporno, nerviralo me da gledam, znaš, iznerviram se.
I onda sad, mislim da je to malo opet rasterećeno, ulaskom Anunobija, izlaskom Bereta, ovaj, jasno je bilo tu neko mora da se, da se žrtvuje, a ovaj, to je ono Quickly bio, koji je ono bio fan, ono, navijači su ga gotivili kako i ne bi, ovaj, ali opet sad neki malo bolji balans napravljen sa Anunobijem, da, koji donosi dosta nekih drugih stvari. Opet možda fali neka zvezda u tom timu da napravi neku fali razliku, da se ode na neki viši nivo, ali nekako mi sad opet pristupačnije za gledanje. Da. Sad opet mogu da, da stvarim Rendlove stvari, znaš, kad, kad nije tu Beret. Ili bi možda mogu da stvarim Bereta, malo manje verovatno, ovaj, da Rendl nije tu, ali verovatno malo manje. Više mi se sviđa ova varijanta da Rendl tu, a da Beret nije tu. Pa i meni isto, pre svega ja sam, uvek sam bio fan Rendla još ono dok igrao na Kentakiju. I ja, ali sa onim starim stilom da, igre. Je, upravo, bez mnogo šutiranja i driblinga. Upravo to sam hteo da kažem, ovo je neki kao neki Zach Randolph koji forsira mnogo više nego što bi trebalo, jer se usporio se prosto i kao igrač onako više se koncentrisao na taj bulk, jel onako Savije, on je uvek imao tu mogućnost, ali on imao izuzetnu energiju kao college igrač i kasnije kada je počeo da igra u NBA ligi, ovde je našao onako svoju neku nišu u okviru Knicksa gde on siluje recimo košarku na nekom nivou Carmela Antonija dok je bio u Knicksima, ono bukvalno taj mu je usage otprilike, što se meni ne sviđa, mislim da nije pre svega taj nivo veštine košarkaške u napadu da može da ima tu vrstu uloge, što opet njima daje ali neki rezultat sasvim jer korektan. Jer nemaju drugoga, jeste, a opet imaju taj isti utisak imam i za Brunsona, koga da sam uvek obožavao još od Villanove, da, i stalno sam smatrao da je podcenjen kad je ušao u ligu, da mnogi stvari koje on sjajno radio na Villanovice ne koristi, tipa low post igra i tako dalje. Da. A sad opet imaš činjenicu da, da i od Brunsona se traži mnogo više, da, i da radi mnogo više nekih stvari koje možda nisu za njega toliko prirodne, znaš. Da. S tim što je Brunson, recimo to ono, moram da, da priznam je... Da, ali, i ne samo što je overachiever generalno kroz svoju NBA karijeru, nego recimo kad je dolazi u Knicks-e, ja sam tada smatrao da je to loš potez Knicks-a. Mm-hmm. Iskreno, znači nemam problem to da priznam, jer ovaj, mi je delovalo da je već napravio taj overachiever u Dallasu i da on nikako neće moći da opravda taj ugovor, a opravda. Da, možda ti bi da neće biti nosil, da ne može da bude taj nosilac glavni. Da, a pokazuje, da je imao tu Dončića. Upravo to, imao je pored sebe igrača, ali, a opet je u Knicksima pokazao da, da može i to da radi na tom nivou. Znači. Ali opet je on sa neki način na Villanovi bio taj tip. Jeste, ali to je ipak koleđ košarka. Ipak koleđ i on je ipak bio to... iskusan, imao je više godina, imao je sistem sjajan, sa igrača dobre. Da, da, znači... I opet taj neki njegov stil igre bio iskusniji stil igre. Da. Da. Znaš, koji opet se nije tražio NBA u tom momentu kad je on dolazio. Upravo to, pa imamo evo Napiera koji je primer savršen za to, jel, koji je ono, sećaš se kada je on izlazio na draft, da je LeBron ovaj, agitovao za njega, za Miami, da, a ispole da on nikako ne može se snađi u NBA-u na tom nivou, eto recimo Brunson bi takva vrsta igrača trebalo da bude, jel, igrač koji je vrhunski za college košarku, koji ne bi trebalo se snađe toliko dobro u NBA-u, da možda bude igrač ulogi, ali nikako da bude lider, superstar, ne znam, all-star igrač nosilac, što on pokazuje da ipak može da bude. E sad, problem je u tom, ja sam inače fan Toma Thibodeau, ali objektivno gledano, mislim, njegova napad, njegovih ekipa je onako, da kažem, u najblažem smislu za NBA prilike siromašan. Ovaj, to je onako više neka filozofija možda ovaj, te old school estetike, gde igrači koji su dominantni prosto im je omogućeno da rade šta god hoće faktički na terenu u napadu pričamo, gde on više se koncentriše na taj defanzivni nivo i da on kroz tu svoju kompetitivnost kao trener donosi rezultat koji donosi i to je potpuno legitimno, ali je činjenica da je Randall otišao malo, ono je skrenuo u pogrešnom smeru, a i što je dobro za regularni deo, ali ih realno uvodi u problem za, za play-off, što opet ima veze s tim da ni nemaju igrače nemaju, koji bi da mogli u play-offu da im donesu ekstra rezultat. I izbacivanje Clevelanda je bio, da kažemo, negde isto pa, rezultat za, za preko očekivanja. Preko očekivanja, tako? I nemaju igrače koji mogu na pravi način u tim teškim utakmicama da budu go to score. Čak nisam siguran da što se pričalo da, da Donovana Mitchella, ne znam da li bi on bio taj upgrade da je došao, konkretno on. Pa sad, da li bi bio dovoljan upgrade? On bi to bio upgrade, bio da li bi, da, bio, bi dovoljan. Bio dovoljan za taj korak više, nisam siguran. Što se Bereta tiče, to je igrač koji jednostavno nije ono što se želelo, planiralo. On je recimo stao je u tu kategoriju igrača najproblematičnijeg,
u kontekstu da on niti je star, znači niti je postao zvezda, niti igrač na koga možeš se osloniš, a nije da mu je produkcija toliko loša, moša, da ga ti da ga stio taras. On je ko Wiggins. On je ko Wiggins što je bio dok je. Nije došao u Golden State gde je bio savršen fit. Jeste, su ovi svi ispod njega, on je fit. A ne zvezda. Tako je, tako je. A recimo nije ta bila projekcija. Projekcija nije. I za Wigginsa i za Bereta bila da bude onako broj NBA zvezda. Za Wigginsa već tokom college, kratke college karijere krenuli da pričaju kako definitivno ne voli ono spotlight, da. Ne voli da budu u centru pažnje. Već su tu provalili da nije kandidat za superstara. Da. A Beret imao recimo ono svetsko prvenstvo za Kanadu gde je izgledao kao... Ali meni i tad nešto nisam bio ono, nije me kupio. Mislim, on je dobar igrač, jeste, ali je dobar, vrlo to. Dobar. Absolutno. Nije taj nivo koji su Nixi želi, koji je njima trebao, niti Anunobi taj igrač, ali se upravo to što si rekao, mnogo bolje uklapa u koncepciju i to sam isto video par mesta neke analize s kojima se slažem, da on više deluje kao potez za sledeći potez nego što je sam po sebi taj je, potpis, to je taj prenos koji će da donese sledeći nivo Nixima. Ako bi Nixi našli nekog superstara... Upravo to. On bi se lepo uklopio pored tog superstara. Znači, nije Anunobi taj koji će da promeni, nego on donosi smisao ako dođe neki superstar. I opet ne znači ovo da RJ Barrett neće biti bolji fit za Toronto, da će tamo igrati bolje. Tu je najveći problem rastajanje sa Kviklijem, jer Kvikli je tu... Jeste, ono, dobri duh ekipe. Da, Kvikli je ta pilula, ono, gorka koju su morali, upravo to. Znači, morali su nešto žrtvuju, neki čistiji trade Beret, ono, Nobi nije bilo realno da mogu da izvedu. Ovako su morali da se odreknu Kviklija, koji je, onako, baš upravo to, bio i dobar fit i dobra energija sa publikom i sve to. Sve, baš onako dobri duh tima je bio. Kad pričamo o Nixima, ono što se meni ne sviđa, što mislim da je njihov najveći problem je Robinson. Povreda, njegove povrede. To je povreda, ali kada je tu, mislim da prosto on kao igrač sa svojim izuzetno limitiranim mogućnostima misliš u napadu. Misliš da dosegao svoje limite i da ne može je, više. Ne može više od toga. To je neki kao DeAndre Jordan, recimo taj tip igrača, gde opet mora mnogo bolji svi ostali da budu, da bi ti on kao takav, kao dobar rebounder, kao igrač koji je efikasan u napadu, kao bloker, da bi on bio... U stvari šta je poenta? Koji je plafon ekipe koje je on starter, a da nisu pored njega, ne znam, Luka Dončić, ne znam koji igrač. Tako je. Znači, ne može. Znači, njemu treba isto neki superstar koji će ga još načiniti bolje. Jer Randall i Brunson moraju da rade više stvari od onih što bi trebalo da rade i samim tim ne mogu ni njega možda da načine boljim igračem upravo to, u nekim upravo momentima. Upravo to ti kažem. Znači, jednostavno, ali vidjet ćemo ko je uopšte ta igrač koga oni gađaju i ko će se otvori. Mislim, deluje da hoće, ali da će uopšte da se otvori na tržištu neki igrač koji će moći da im donese ekstra kvalitet, jer ovako će biti stvarno zarobljen i konstantno u tom ono, međuprostoru. Da. Znači, što je opet okej, okay, ali nije dovoljno. Sad sam se setio kad je bilo ono pitanje pre par epizoda za nadimke, Mitch Robinson ima Loch Ness Monster, čudovište iz Loch Nessa, pa kao Loch Ness Monster, to mi je interesantno. A možemo se nadovežemo i na Kviklije, da si Emmanuel Kvikli, jel bi uzao broj 5, jel bi uzao 99, brate. Te zovu IQ 5, ili bolje IQ 99, jel tako, Vlado? Reci kakav... Pa ni 99, brate, nije ono, znaš kao... Reci kakva začkoljica, kao naš IQ, pa... to mi bilo ovako isto smešno i interesantno kada je Kvikli u pitanju. Vidjet ćemo kako će da bude fit i njima u Torontu, ali onako meni je to trade koji potpuno razumem jednu i drugu stranu, zašto ga... No, absolutno, znači, absolutno. To je ono klasičan win-win. Win-win znači, i za jedne za druge. Nikoga tu nije nešto pretrano prevario, može da se desi da bolje prođe New York sa trade-om, može da se desi da prođe bolje Toronto, može se desi da podjednako dobro prođu, znaš, nije mi ono, znaš, kako imaš da, neki trade kao uviš, znaš, ko šta je ovo. Interesantno vidjeti dalje ovo za Sijakama, znaš, ja dosta timova juri Sijakama. I biće interesantno da li će on otići i gde će otići, što može da bude vrlo, vrlo ovako zanimljiva stvar. Biće vrlo zanimljivo iz ugla Golden State Warriorsa, jer oni sad sa svim ovim nevoljama koje su se dogodile i sa ovim mladim igračima, ne znam, svojim razvojem to i ulogom. Isto da pomenemo možemo isto. To da pomenemo, ali recimo već sada počinje se šuška o tome da li Golden State spreman da traduje te mlade igrače, možda čak i neke ove starije tipa Kleja ili tako nešto. Da bi iskoristili još Stefa Karija da vide šta može da se dobije i recimo tu se sad priča isto da navodno njih zanima Sijakam. Kakav je on fit za Golden State, šta će biti, kako, da li tu istina nešto, nije istina, to ćemo da vidimo, ali recimo ova situacija možemo da prokomentarišemo. Da, o Kumingu. Pa, to i je, Mudija. Da,
A Mudija nisam vidio za Mudija. I Mudi se isto žali, isto, da, njegovi kao agenti se žale da isto i on teško više podnosi to što nejasna uloga, što ga vadi. Bila teško neka utakmica, ne znam s kim su igrali, baš ono, gde on igrao sjajno i gde, da je to bilo protiv Sakramenta ili protiv Lakersa, ne mogu se setim, i izvukao ga iz igre da vrati startere i Glazers su izgubili taj meč, znaš. Gde čak i Kerr rekao da je pogrešio što ga izvukao. Pa nek dođe onda u Evropu, mislim, da. Pošto u NBA-u se zna koliko igra. Tako je. I to je takav sistem, i to je sistem koji su oni napravili, koji su oni uvek hvalili, njima uvek više odgovarao, kad pričam njima, mislim, Amerikancima. U Evropi ćeš tako, ako igraš dobro, ostaćeš u igri, a nekad ćeš startovati, nekad nećeš. Nije mi baš najjasnije to. Čitava sa ta, znaš, pričamo o nekoj polemici vezanog za Kumingu i za šta meni tu smeta, znaš, kao, on gubi veru u Kera. Sad, kao, taj moment mi je da, nevjerovatno. Da, znaš, i meni. Sama ta konstatacija, znaš. Upravo to, ali način na koji je to napravljeno u rečenicu, jel, kao igrač, da, to je, ja mogu da razumem nezadovoljstvo, naravno svi smo mi nezadovoljni kada na poslu nismo korišćeni na način na koji mi smatramo treba budemo korišćeni. Svaki igrač ima legitimno pravo da se osjeća prijatno ili manje prijatno u određenoj ulozi. I to je sve okej. Ali sama činjenica da ti iz te vrste izjave krećeš, znači u startu ti je mindset pogrešan kad si uopšte došao do tu izjavu. Znaš, kao, ja gubim veru u Kera. Bez obzira, mi možemo da pričamo o tome koliko je Kjer upao u dobru situaciju, koliko tu sve ima određenih faktora da je onaj put, jer tad je bilo, njega je Phil Jackson teo za Nikse, on je posle otišao u Golden State, pa je uzeo Dereka Fishera, je uzeo tada Phil Jackson. Da je otišao u Nikse, sigurno ne bi imao ovu karijeru koju je napravio. Da nije imao Ron Adams, on stvarno štabio, to je isto pitanje. Ali s druge strane, ne možeš sad ni da podceniš sve što je čovjek uradio, mislim, jer na kraju krajeva je on i kao košarkaš imao takvu karijeru, očigledno, jel te, da je imao visokošarkaški IQ. Tako da, sam taj nastup mi je potpuno pogrešan i bojim se da ćemo toga gledati sve više i više u narednom periodu, jer sve generacije koje dolaze, polaze iz te perspektive. I sad, recimo, to je nešto o čemu se pokrenula velika polemika u college krugovima, vezano i za košarku i za američki fudbal, ta mogućnost da prave non-stop transfere, gde većina igrača kada se nađe u situaciji gde bilo šta se ne dopada, tako je, svi sad konstantno idu linijom manjeg otpora i ti stvaraš generacije koju će prosto na taj način posmatrati svaku ono nepovoljnu okolnost kojom se desi i oni suštinski ne mogu da dobace do nivoa da je to NBA liga i da jednostavno ne možeš ti da dobiješ baš kako si ti zamislio sve. Mislim da se razumu, ima i obrnutih situacija gde nekad je stvarno situacija već u startu primetna i jasna i nekad i dobro doneti takvu odluku. Jest, znaš. Ali nekad, a sada je trenutno psihologija takva da je default ono, idem, a nema gde, nemaš ti sad 1000 opcija, pogotovo ako pričamo o NBA ligi, imaš to što imaš i veliko je pitanje ako si tu nezadovoljan na taj način, ako si nezadovoljan, da li ćeš biti zadovoljan negde drugo. A opet znamo i kako se tek etiketira u NBA-u. Znaš, ako jednom odeš kao nije mogao kod Kera, ne znam, nije mogao ovde, pa svi će odmah da krenu automatski, ok, kad nije mogao tamo neće moći ni kod nas. Pa upravo to, jer pogotovo ti kad kreneš se žališ na Golden State. Znači, da ti kreneš se žališ na, ne znam, nije, na Nikse, ko što se svi uvek žalili, da se žališ na tako klubove koji nemaju tu u skorašnje vreme istoriju pobeđivanja, to je jedna stvar. Ti ako počneš u takvoj vrsti kulture koju imaš i pored igrača kojeg si okružen, da ti nešto smeta. Evo, imamo sada Jordana Pula, kako on sad prolazi u Vašingtonu i njegovu karijeru. Nisu baš svesni oni koji luksuz imaju i bogatstvo da igraju u Golden State-u, u toj zlatnoj eri sa i protokom igre i stilom igre koji odgovara. I koliko odgovara. Ih je taj sistem napravio boljim tako igračima. Tako je, upravo to. Nego jednostavno okrenuti su sebi, što kažem. Okej, ali mislim da je greška i da ćemo toga gledati sve više. Dobro, smo prošli sve teme, nemamo beše ništa iz NBA više u tom nekom smislu. Za ovo sad, da. Bilo je onih par nekih stvari, na neka pitanja smo odgovorili kroz ove konkretne primere. Da. Tako naravno, da... utisci, ono, da čujemo i za derbi, generalno utiske gledalaca,
prosto neka njihova zapažanja ili neka njihova pitanja u odnosu na stvari o kojima smo pričali ili u odnosu na neke ove sledeće događaje. Da, ono što ćemo se potruditi da pričamo o tome već nekoliko epizoda, ako ne u sledeću, ne tamo da malo se dotaknemo i koleđ košarke i prospeka. Tako ali dolaze, ova dupla kola nam ne daju. Da, ali dupla kola nas masakriraju. Ove, i onu reprezentaciju Amerike ćemo vidjeti da, ove, da nađemo iz, iz Euroligije, mada nije lako. Jer ja to imamo Real koji nema nijednog Amerikanca, boga mi ima još klubova. Tako da eto, to je to za ovu epizodu, nema šta. Dobro, dakle eto, to je to što se tiče ove epizode, nadam se da ste uživali i pratite nas i dalje. To je to, srećan Božić, over and out. Ćao.